Upravo nam javljaju iz režije da imamo... Srednji prst. Srednji prst. Znači mora da se spusti ego. Mora da se spusti. Viktore. Šta? Dobro, ali jeste stvarno su sisice zato što nisu, kako bi rekla, A imaju još vremena. Pa imaju još vremena i apeluju čak i opozicija, a boga mi apeluje Ana Brnabić, ono kao poziva ih, molim vas, urazumite se, izađite na izbore. Ja sam to gledala i toliko sam popizala na taj prvi put, kao, brate, nemoguće... Čekaj da kažem što se desilo. Da, Dodik i Vučić idu... Ne moraš da vičeš, samo reci. Dobro. Iznervirala se. Da, iznervirala sam se i mogu da povisim to. Viktore, znači danas predlažeš prvo da opozicija cijela poumire, ako izgubi, a onda da mi svi poumiremo i onda će neka buduća pokoljenja da žive u super zemlji. Ovo je brainstorming. Ovo mi je, Viktore, baš najdepresivnije podcast, moram da ti kažem. Ljudi, počeli smo. Ostavi olovku. Ne piše sad, gotovo. Šta si napisala? Napisala si? Šta se dešava? Daj da pregledamo radove. Šta se dešava, sunce? Ovdje se razbudimo naglo. Bože, gde ste ljudi? Dugo vas nisam videla. Stvarno? Koliko se nismo videli? Čekaj, dugo? Videli smo se u petak, ne? Nismo se videli u petak. Okej. Onda, da. Dugo je prošlo. Jeste, 3 dana, ovo sigurno. snimamo u utorak snimamo, da, a nismo se videli od četvrtka. Da. Ovo možda je i najduže što se ikad nismo vidjeli. Moguće. Tačno. Ti si, Viktor, imao jedno egzotično putovanje. Dosta egzotično. Bio sam na jednom izuzetnom putu. Business and pleasure, što bi se reklo. Business and pleasure, da. I evo te, nisam odavno putovao biznisom. Vidiš? Nisam odavno putovao zbog biznisa. Baš se dobro osjećam. Jel da? Nekako... Liderski. Nekako ti bude pleasure. Jesi sad naučio mnogo toga, ćemo sada da podignemo ovu korporaciju na više nivoa. Pa jesam. Naučio sam, bio sam na jednom seminaru o liderstvu. Mladi lideri, ne tako mladi lideri. Znači, bilo je ljudi koji su čak i stariji od mene. Sredovečni lideri. Tako da, kako bih rekao, kako da ovaj naš medijum podignemo na neki normalan nivo. Ne znam kako ću to da vam sve saopštim. Znači, u startu su mi rekli kao ovo sad morate da preneseš kolegama, kako da sad poboljšate vaše... performanse. Ali moje kolege su glupe, neće razumeti. Nisu glupi, nisam rekao da ste glupi, zato što niste glupi, nažalost. Nego ste, kao i ja, cinični. Jer smo predugo u ovom poslu i sad kao sa svakim biznis predlogom koji ja izađem, osnovna reakcija je da me sprdate. Sve zavisi kako nam saopštiš. Idi u pojačalo pa pametuj tamo. Ako nam pričaš onim korporativnim rečnikom, onda će biti teško da nas ubediš. To sam ja rekao tamo, rekao sam da ću morati nekako da vam to saopštim na soft način. Došao sam na jednu genijalnu ideju i tamo sam to prezentovao, ljudi su bili oduševljeni, a to je da imamo sastanke za vreme ručka. Strava, baš želim da pričamo o biznisu dok žvaćemo. Evo, počelo je. Nije ti baš najbolja ideja. Zato si ti išao u Skoplje, ja u Varšavu. Čekaj, da nisi rekao, bio si dakle u Skoplju. Da, bio sam u Skoplju. Ja nisam nikad bio u Skoplju, kako je u Skoplju? Nisam ja nikad bio u Skoplju. Bio sam jednom davno, ali ne računam to, pošto sam jako kratko bio. I nikad nisam vidio Skoplje, kako se to zove, Skoplje 2014. Znači ovo sad novo Skoplje. Novo Skoplje, moram da kažem, ne izgleda najbolje, u smislu, Skoplje kao grad izgleda super, ali taj deo sa spomenicima se raspada. Malo se fućno. Oni su to grupisali u centar, a ostatak je normalan. Da, grupisano je u centru, jako lako se obiđe, u smislu, nije na ogromnom sada prostoru. Ne, to je jedan kao plato veliki gde je kao prosuta gomila spomenika. Ja tako ti bila? Da. Kakav je to kao projekat jednog ludaka, koji je unapred osuđen na neuspeh, mislim, sama ideja, koncept je, sve je pogrešno. Pa znaš šta, tu je bilo, kad su pravili to, pola stanovništva je bilo za, pola je bilo protiv. Ne znam sad kakav je stav, pošto svi su spomenici propali, ižvrljani grafitima, dosta onih pločica sa imenima je otkinuto, tako da ne znam ko je ko. Koloseum je propao, moram ti kažem. Jeste malo propao Koloseum. Jeste, ne održavaju ga baš najbolje. Ali verovatno ga čuvaju više nego ove građevine. A nisu ga Rimljani žvrljali grafitima? Jeste, oni turiste pre godinu dana, oni što je bio na Instagramu pa i posle njega su hteli da hapse i da idu zatvor. Ja sam mislio na stare Rimljane sam ja. Stare, da. Možda je bila neka kazna. Ti hoćeš da kažeš, Makedonci su u stvari sad kao stari Rimljani. Pa oni su već počeli to da žvrljaju. Sad ja ne znam da li će ostati te žvrljotine u narednih 1000 godina. To je...
Pa možda ako dođe neka nova vlast koja je pro-spomenički orijentisana, će da očisti i da stavi nove ploče. Ali čekaj, ali glavna zamerka je bila kad su to gradili da je to suviše novo. Ako je sada to deluje ronulo, to onda daje neku patinu možda. Sad deluje kao da ima već 100 godina. Ali ima i, kako bih rekao, grafite po sebi i ne zna se ko je ko, otkinuti su, pa ne zna se ni na mnogim grčkim statuama. Ali znaš šta je problem? Što nekako ceo koncept tih spomenika tamo deluje kao da uđeš u neku veliku, neki muzej gde je sada jedna ogromna prostorija posvećena nekim spomenicima, to grčka, ne znam koje ere, i ti onda sad ideš i tu gledaš, eto to tako izgleda samo bez nadstrešnice. Jeste, kao neka muzejska postavka. Ja mislim da oni treba to da probaju da zavaljaju ovim našima, da prodaju. Zato što ovi naši vole takve čudne neke stvari da grade inače, a ovdje imaju sve na gotovo. Znači, samo to uzmemo i prenesemo u Beograd. To bi bilo super da se nekako onda oni skoncentrišu oko Stefana dole, znači da samo prosto ovaj bude najviši. A čekaj, izvini. A oko ovi? Kako ćemo znati ko je ko? Znači oni morali bi sada da, ako ih prenesu kod nas, morali bi da postanu neki naši istorijske ličnosti. Pa to je još bolje, zato što onda možemo mi da nalepimo naše ploče. U smislu, misliš, nebitno je. Pa dobro, mislim kao Aleksandar Makedonski može da bude Miloš Obilić Lagano, šta? Ne, Aleksandra ne možemo da uzmemo zato što je on ogroman. Veći od Nemanje? Pa ne umem da ocenim, ali zato što ima i konja. Aha. Ima i konja. Ali... Nebitno. Uglavnom, Aleksandar Makedonski se više ne zove Aleksandar Makedonski, ne smeju tako, zove se ratnik na konju. Severno-makedonski. Čekaj, šta imaju neki copyright problem? Sa Grcima, pa kako ne? Oni imaju copyright sa državom, kamoli... Razmišljao sam. Kovrđavi ratnik na konju. Na temu toga šta da se radi s tim statuama, jer ne možeš ni da ih srušiš. Znači, nije u redu prema umetnosti, ne možeš da ih vratiš vajaru. A da prodaju našim gastarbajterima. Nije u redu prema umetnosti. Pa nije u redu, neko je to pravio. Neko je to pravio. Šta da radiš sad, kao vratiš vajaru, izvinite, možemo dobijemo pare nazad. On je klesao šta su mu rekli da kleše, mislim. Daj mi, druže, onaj bager sa kuglom, pa će da vidiš. Nenade, ništa ti nije sveto. Samo bi da ruši. Pa nije mi sveto, čoveče, kad je budalaština. Ne možeš samo da se ruši. To su iz Eiffelovu kulu govorili. To ti je sad postalo istorija, zato je problem. Već 10 godina je istorija. Ne možeš tek tako da izbriš. Ne možeš tek tako da kažeš, stvarno, ja se ne bi osjećao lepo da moram da srušim nečije delo. Nije pa nekom, brate, nije u redu. Ne znam kako da kažem, znaš, moraju nekako, ali ne mogu ni da ostave ovako, moraju da održavaju. A možda mogu da premeste, ako je to ruglo, da premeste da ne bude baš u centru grada, nego jedan deo grada odvoje, evo tu je postavka, koncept. Ne bih rekao da je ruglo, samo je čudno. Eto, samo je da onako dosta intenzivno i šizofreno jedno iskustvo kad se nađeš tamo, jer si u fazonu... Je li odgovarao neko za to? Pa zar nije ovaj pobegu u Gepeku? Pa da. Do Mađarske. Pa ne znam. Ja mislim da smo mu čak i mi pomogli preko granice. Ne mi ovdje naš četvoro, nego... Ali Teja su... Švercovali ga. Da, Teja vozi. Ali dobro, ajde da pričamo o nekim lepim stvarima. Pričaj nam o bureku u hlebu. Pa to se zove, mnogi su mi Mnogi su me pitali. Da, okačio sam fotku toga i mnogi su mi prokomentarisali, to je simit pogača. Znam da je simit pogača, tako se zove, nego namjerno sam napisao burek u hlebu, jer je to prazan burek u hlebarnica. Hlebu, ne znam kako da... Čekaj, kako to? Znači imaš parče hleba? Bukvalno ovako kao što sam ti rekao. Ja sam isto pitao pre nego što sam dobio u ruku to. Kako to? I oni su u fazonu, šta ti nije jasno, kao burek u rasečenom hlebu, rasečenoj kifli. A čekaj, što je prazan burek? Nemoguće. Što je prazan, što nije sa mesom? Ne znam, Jelisaveta, sve sam to ja isto pitao. Znaš. Čekaj, izvini, moramo se vratiti par koraka nazad. Znači, imaš običnu kiflu, rasečeš je i kao kad praviš sendvič, unutra ubaciš ceo burek. Imaš, to je... Ubaciš onoliko bureka koliko može stane u kiflu. Znači, četvrtinu, recimo, bureka. Faktički, znači, obično testo koje je napunjeno namašćenim testom. Wow. Da. A kakav je ukus? Pa okej je, onako slankas. Ja bih to probao. Pa ja sam probao, pojao sam, nemam ništa protiv, stvarno. Samo mi nije jasan koncept. Da. Nije mi jasno kako je neko došao na ideju, nije mi jasno kako mu drugi nisu rekli si normalan. I kao, i dalje postoji, i dalje neko to kupuje. Ali vidiš da je to atrakcija, nisi kupio običan burek. Moguće da je samo za nas turiste. Ja sam videla i da neko, da li na jugu beše, ima koncept pljeskavica u burek ili tako nešto. Znaš šta, sve to što ima to kao mogu da razumem. Različite komade hrane, to mogu da razumem. Imaš meso, imaš leba. Testo. Okej, kapiram, već sam čuo za to.
Nije mi toliko, a ovo je kao testu u testu, pa kao bez išta. Ali pazi, za narod koji je jako olako prihvatio ideju da mi mažemo pileć ili goveđu salatu na parče pice, ne treba se baš toliko frapiramo. Slažem se, ne možemo mi ništa da kažemo loše o tome, kao što ne možemo ni o spomenicima. To sam isto razmišljao. Mi imamo Beograd na vodi, mi imamo mnogo veći problem. Da. Od njih. I naši spomenici nisu baš epohalni, ako ćemo gledati baš konkretne Mi smo dosta u tom smislu nazadovali posljednjih 10 godina, stvarno da. Tako da sad već i ne možemo da zamerimo. Ali znaš, oni mogu i spomenike lako da pomere, a mi Beograd na vodi ne možemo da pomeremo. Ali fora je što, vidiš koji su to različiti pristupi. Oni hoće da rekonstruišu prošlost koja nije bila tu, a mi hoćemo neki put u budućnost koju bangavo sklepamo. Nekako dva su pravca. Mi hoćemo malo i prošlost, pa stavimo Stefana Nemanju na žiru, pa hoćemo ono, kako se zove, despota Stefana, ono, kao da iz stripa iskočio, tako izgleda spomenik. Ja sam vozio bajs pre neki dan pored njega, pa ne znam šta da mislim, toliko je ono ružan da je čak nekako i simpatičan. Malo i simpatičan, zato što izgleda tako stripovski. Kao iz nekog Batmana, kao iz neke igrice da se pojavio. Meni se, na primjer, sviđa zato što je nekako mali i kompaktan i ja u odnosu na njega ne osjećam nešto... Nenade, nemoj da me gledaš tako. Ja samo čekam ko će da kaže. Ja sam uzeo gutlje kafe, rekao daj da se ne zagrcem, stvarno. Saberite se, uopšte to nije tema. Nego ništa prosto, nisam rekao. Imate mislim kao uporediš ga sa Stefanom Nemanjom, nekako naš ogroman spomenik, bre, i ti kad staneš tu malo si ovo... Malo zbog veličine si, onako imaš neko strahopoštovanje, ali svestan si i dalje da je to ovdje se nekako osjećaš kao da ti je ortak. Znaš, kao možda blejiš tu kod njega, nije ti, ja sam čak jednom sedela na toj klupici blejala, uopšte mi nije, znaš... Nekako je ljudski. Ljudski je, prijateljski je nastrojen, to hoću da kažem. Dobro. To sam htjela da kažem. Eto, to je to. Šta je bilo? Srednji prst pokazuje ova figura, da li da ostavim to, pošto stoji baš iza Markove glave. Ovo nećemo da se... Ne, možemo i sve da objasnimo. Nećemo. Upravo nam javljaju iz režije da imamo... Srednji prst. Srednji prst, nismo primetili. Ali je problem što je iznad moje glave srednji prst. Izvinjavamo se. Imamo i Đokovića koji Kenja, pa ništa. Ugastam, niti zvuk onda kao ja. Ne znam ni, da. Dobro, okej. Okay. Dakle, još uvijek smo u Skoplju. U sunceti. Da, mislim, mogu ja pričam o tome danima, znaš, ne znam koliko imate vremena, ali možda treba da počnemo... Je ovo znači, ne, samo da pitam neki rezime, znači je li ovo prvi dan u budućnosti naše kompanije kad se sve menja? Da. First day of the rest of our life. Tamo glavna stvar koju su nas učili je da strateški razmišljamo. I to je nešto što ja znam da vi to možete. Da, i da ačivujemo golse. Jeste, da, evo počelo je sprdanje. Tako da znam da će biti teško a kad gostuješ u biznis pričama? Evo, počelo je. Jel možemo cijeli podcast kad ti pričaš da budeš titlovan, samo ti? Ne znam da li mi je lakše što je moj odlazak na isti taj prvi deo učenja potpuno izignorisan i bili su u fazonu, ni ne zanima nas šta želiš da kažeš. Ti nisi ništa pričao, ti si bila u fazonu. Zato što ti si bila u ogromnom strahu. Da bilo šta kažeš. Ona ćuti i primenjuje. Zato što znaš šta te čeka. Ne samo da znam, nego kako je bilo, kako je podobro. I bukvalno posle 2 minuta su se okrenuli, bili u fazonu, cepaj ti svoje. Da. A ne znam da li mi je teže to, ili ovo što vidim da rade tebi, jer u fazonu sam, ako krenu to i meni, ja ću samo doživjeti nervni slom. Pa to ti kažem, ti si u strahu živjela, a ovo mora da se desi, moramo prođemo kroz ovo. Nije lako biti lider, šta misliš da je bilo Gatesu bilo lako? Pa mislim, ja bih voljela svi mi da budemo lideri, ja uopšte nisam u fazonu... Pa problem je što mi svi i jesmo lideri, treba nam neka hijerarhija. Mislim da je to glavni problem naše kompanije. Ne, mi smo toliki lideri ovde u sobi da to... Niko ne može nikog da otpusti, to je veliki problem. Svako je lider za sebe. Dobro, formalno ja mogu da otpustim sve vas. Osim Jelisaveta. Da, ti si direktor. Da. Da. Uvijek zaboravimo to. Pa i to je problem. Dobro, možemo da pređemo na zvanični deo. Da se zahvalimo ljudima koji nas podržavaju na YouTube i na Patreonu. Opet kažemo YouTube na prvom mestu, da se ne bi loše osjećali što uvijek stavimo na drugo. Ne brinite, vaše pare se ulažu na dobar način. Imamo neki... Strateško razmišljanje. Očivujemo golseve. Da. Mi, ako ne znam da li primećujete, mi sada strateški razmišljamo. I osjeća se to. Nastavite da nam se javljate na ulici, to isto neko vreme nismo govorili. I Imao sam smešnu situaciju sa javljanjem na ulici. Ajde. U Skoplju.
Ne, Okay. u Skoplju me niko nije prepoznao. Da sam bio u Kumanovu, Ovo bi bila ni pozdrav za Kumanovo. Ne, ovde u Beogradu sam imao situaciju, znaš ono kada neko krene iz daljine kao da ti mahne ili da kaže Newsnet ili šta god to i sad imaš dovoljno vremena da razmisliš kako treba, da li treba da mahneš, da li treba da se pozdraviš, da li treba pesnicu, da li treba baci pet i ja sam uradio sve to u isto vreme i to je naravno Se sapleo na kraju. Nisam se sapleo, ali baš je bilo nezgodno, znaš, ispipao sam čoveka ovako nekako. Bože. Znaš, samo što mu nisam bacio pet u facu, otprilike tako je, dotle je došlo. Baš je bilo smešno. Mislim, sad je smešno, u tom trenutku sam teo da plačem. Mnogo mi je drago. Evo, izvinjavamo se čoveku. Da, izvinjavam se, stvarno, zato što ja... Nije takav, Viktor. Nisam, obično sam budni. Mi ostali vas nećemo pipati, obećavamo. Da. Želimo da vas podsjetimo da dolazimo u Požarevac 13. maja u klub Underground, to je ponedeljak, rezervišite mesto na vreme, ulaz se ne plaća, kao što se nikada do sad nije ni plaćao, a nastupit ćemo negde oko 6-7 uveče, to ćemo da preciziramo. Pa premislim u 6 da bismo stigli da se vratimo, ali ajde o tom potom. Eto. To je liderstvo. Jeste. Moraš da presečeš. I liderski smo presekli, i to treba da kažemo našim gledalcima i slušalcima, da sledeće srede nećemo imati podcast. 1. je maj... Kako te Viktor pogledao? Nisam znao, u šoku. Stvarno. A ti inače nisi, pa zbog tebe nema podcast. Samo zbog mene, okej. Jeste. Dobro. Pa nije, 1. je maj, bit ćemo desetkovani i Uskrs je i raspust je, tako da eto, praštite ljudi, uteha je da ćete sad u ponedjeljak imati naš podcast, da, a onda nakon toga se vidimo one tamo srede. Jeste, bolje da budemo u punoj snazi i spremni nego da sad tu onako... Možda sad možemo da produžimo ovaj podcast da bi ljudi se osjećali kao da su... Pa već jesmo tvojom pričom o Makedoniji. S obzirom da smo već na 15. minutu... Vi ste me pitali. Pitali smo te. Sačuješ neku anegdotu o Skoplju za kraj? Pitali smo te kako je bilo, ne da nam ispričaš istoriju. Da, kako je bilo, kako je pita moje deco, kako je bilo u školi strava? Ne očekuješ neki sada... Stravili super, to pa ja krenuo kao, sad da vam pričam o strateškom razmišljanju. Maglovito jutro, ja se budim. Pitali smo iz kurtoazije. Evo, počelo je. Sviđa mi se. Kažem ti, ovo je... Dobro, šta nam je, evo, prva tema, ja kao direktor moram ovde da uspostavim neku hijerarhiju, izgleda. Bravo, Nenade. Bravo. Raskol u opoziciji. Nešto potpuno neverovatno. Sve dok nije raskol kod nas, ja sam u fazonu, može. A čekaj, izvini, da li je raskol kod nas povodom ovoga izlaska na izbore ili ne? Nismo još pričali o tome. Sad ćemo pričamo. Ja sam malo promenio mišljenje u odnosu na pre par nedelja. Ne znam šta si mislio, nisam te slušao. Pa bio sam malo onako, ne znam da li je bojkot možda i nije loše rešenje, a sad sam u fazonu, brate, kakav bojkot, morate da ih satrete. Tako je, bre, to je borben stav. Da, ja sam odmah bio u tom fazonu, jer sam takav lik, prosto. Ja nisam bila u tom fazonu. Mislim, u tom fazonu više sam naginjala ka Nenadovu. Ka bojkotu? Jeste. Ja sam malo pa mislim, zbog uslova i svega. Kad ih vidim sad da ne mogu da se usaglase oko jedne obične stvari, znači da li je bojkot, da li je izlazak na izbore. I zašto je bojkot u Beogradu, a nije u ostalim mestima? Koja je to logika onda? Potpuno sumanuto, znaš, aj se samo dogovorite i budite jedinstveni jednom u životu. Kao, valjda nije toliko nemoguće. Čekaj, znači, ovdje svi onda izlazimo na izbore? Pa izlazimo, šta će? Jel nadgledamo izbore? Da. Ne, mislim, ne znam za vas, ali ja sam pozvan ponovo da budem kontrolor. Ja sam rekao, važi, dobit ću i šolju neku. Sad ćeš da dobiš i šolju? Da. Ne, već je trebalo da... U sandvič? Ne, od šta je to, ZLF, ja mislim. Aha. Da, od njih. Čekaj, možemo da se prijavimo kao nezavisni kontrolor? Može, ja jesam nezavistan, ali kao... Ali jedeš SNS sandvič, uzimaš šolju, znači... Od svih uzme po nešto. Sem od opštine nisam uzeo pare. Moralna gromada. Ne, a samo mi je ovako sada, da razumem. Znači, Ćuta, ZLF, ko je tu još sa strane? Miki Aleksić. PSG, znači oni su u fazonu, idemo na izbore. I demokrate beš idu na izbore. Da. Demokrate izlaze, da. Demokratska stranka. U sastavu Zoran Lutovac. Aha. Zato što Marinika
Neće. Marinika je sa Đilasom. Aha, ona je sa Đilas, da. I meni je trebalo godinama da provalim koja je to koja stranka. Mislim da je to jedan od osnovnih problema opozicije, što niko ne zna. Njihova stranka se zove SSP. Dobro, to znam, ali Miki Aleksić, koja je on sa stranka? On je stranka koja se zove Narodna stranka, Narodni pokret Srbije. Nešto je mnogo generički, ja ih zovem Prava Srbija Srbije. Kako se je zvao Vuk Jeremić? Narodna stranka. Ovi su Narodna stranka... Najnarodnija stranka. Srbije. Aha, okej. I to je on jedini. Miki Aleksić, da. Da, okej. Pa svako je član... Svako je jedini član svoje stranke, to je valjda jasno. Toliko sam šokirana da već 5 minuta ovako mi je faca. To je... Kao samo sam pozorno zatvori usta, ali znaš šta sam razmišljao? Ljudi koji su u stranci, članovi stranaka, oni ne znaju da... Ljudi koji nisu u stranci ne znaju kako se zove njihova stranka. Pa, na primjer, ja to razumem zato što evo sada, kad se rekli demokrate, ja sam bila u fazonu demokrate Đilas Marinika. Aha, kao ne, oni nisu... Ti si još u 2012. Oni nisu to, nego su oni, onda sam mislila da su kao oni... Kao demokrate Zoran Živković. Da. Znači, to je, izborni uslovi jesu problem, ali i ovo je problem, ljudi, moramo da znamo kako se zovete. Moramo da znamo kao... Previše su generički nazivi stranaka, mislim, stvarno treba malo da porade na tome da... Pa i, znaš kako, niko nije sad tu izašao s nekom posebno jasnom ideologijom, jer nema se vremena za ideologiju. Ali dobro, mislim da je izvini, molim te, ali čini mi se da je za Miki Aleksića posebno nekako problematično za njegovu stranku, zato što on baš radi na tom kao kultu njegove ličnosti, on je Miki Aleksić, kao on je prosto to, ako ti nemaš pojma u kojoj on stranci. Ja nekako mislim da se više insistira na njegovom građanju. Oni su izgleda bili u ovim na kursevima za liderstvo. Da si bio s Mikijem u Skoplju. Ali individualnost. Individualnost, da. Ali vidiš, na primjer, Vuk Jeremić, on više nije u svojoj stranci, ja mislim. Ne, on je sad u njoj. Ovo je kao ono, ranije na SOS kanalu, ona rubrika gde su šta rade, ono, neki asovi, pa kao nakon 30 godina čime se bavi fudbaler danas. Jeremićevu stranku sad vodi Gajić. Vladimir Gajić. Cijelim Twitterom posvađao. Jeste, i koji je sad bio, bog me, gostao i na TV Informer, čovek gigantskim koracima prelazi na mračnu stranu, i vidiš tako da još pratit ćemo razvoj događaja. Sti Viktor je pio neki ladan jogurt, ustaji burek sa hlebom. Pa nisam pio jogurt, nisam ja sisica. Ja sam jeo samo hleb u hlebu. Ne, hteo sam da kažem, ova Vukova stranka bivša, izvinite što je tako zovem, ali ne mogu da bi bilo lakše. Okej. Ona sad izlazi na izbore u koaliciji sa Veljom Ilićem, strankom Velje Ilića, koja se zove Nova Srbija, to sam zapamtio, vidiš? Dobro, da, on je menjao ime. I sa strankom Jovane Stojković. To je doktorka... doktorka sa čudnim stavovima, ajde tako da kažemo. Čekaj, ona beš antivakser? Jeste, da. I mnogo toga pored. Pa oni su procenili da im je potreban i njima neki Nestorović ili Borović. Njena stranka se zove... A pošto su Borović i Nestorović zauzeti, moraš da nađeš nekog drugog. Jel ona nešto, oni porodica neke priče? Jeste, odbranimo porodicu se zove stranka. Ili podržimo porodicu, tako nešto. Da, tako da to je jedna čudna koalicija, ali jeste Gajić desničar. Pa da, nije toliko čudno zapravo kad pogledaš ko je tu ostao. Pa da. Ali čekaj, mislim, možda budeš malo u desno, ali da ne budeš malo u ono, da ne kažem šta. Uludilo. Pa stvarno, mislim, ja nisam za desno, ali okej, nekad bude... Pa može, ja mislim... Evo ti ga Miki Aleksić je... Mislim da je Miki Aleksić isto desno. I Ponoš je isto desno. Oni su više centar, majku mu. Ali desni centar. To kaže Ponoš u nazivu stranke, ali nisam ja baš siguran. Ali ljudi, opet, već sam rekao, znači nema tu ideologija nekih posebnih. Evo i mi nagađamo sada, jer nema se vremena za ideologiju. Mora prvo smakneš ovu vlast, pa onda tek ćemo da vidimo ko je komunista, a ko je naš. Pa, mislim da je to malo problematično, izvini. Pa izvini, nisam ja ovo smislio. 5. oktobra nisi imao kao ja nisam za Koštunicu. Imaš viši cilj. Tako je. Jeste problematično, ali nisam ja kriv, izvini. Ali da li ovo ekipa sa 5. oktobra tako ili je ovo krnja ekipa? To je sad opet su dve škole mišljenja. Ovo je sad neka, ne znam nija kako da je nazovem ekipa. A da se vratimo na to... Ono 5. oktobra je bila ozbiljna ekipa. Ali pazi, tu je bila priča bez Vuka Draškovića će teško moći da sruše Slobu, ispalio je Vuk, pa su uspeli. Da li je sada Đilas Vuk Drašković?
Možda. Čekaj, je li tada Drašković bojkotovo? Nije, on je imao ovog Vojislava Mihajlovića je kandidovao za predsjednika koji je to nešto baš loše prošao i tu je već krenuo sunovrat Vuka Draškovića. A čekaj, da se vratimo na bojkot ili ne bojkot. Znaš šta mene kod bojkota zbunjuje? Nema nekog plana šta se radi ako se bojkotuje. Kao, ajde, svi da bojkotujemo, ali šta onda? Šta dan posle? Možda sam ja propustio, možda je Đilas rekao nešto, Da. ali možda i nije rekao ništa. Možda je rekao samo ljudi, ajde prvo bojkotujemo pa ćemo ja sam samo vidio neki naslov, ne znam gde, i to je i dalje priča ogolit ćemo mi diktatorsku, tiransku i prirodu vlasti. Feminizirano priča. A u smislu kao... Ne, brate, to smo imali već i kao ogolili smo i jasno je i Evropi svima kakva je to vlast, ali sad to neće da ima efekta, čini mi se. Da, meni se isto činilo da kao kad su pomenuli prvi put bojkot, ja sam bilo u fazonu, ok, kapiram zbog čega bi do toga moglo da dođe i kao kapiram i da su uslovi katastrofa. I kao aj čujemo koji je plan. Da, i bila sam u fazonu, sigurno postoji neki plan. I ja sam tako razmišljao, ako imaš neki plan da ih nateraš da je bojkot samo u stvari odlaganje izbora do momenta kad ćeš da ih nateraš da poštuju sve zakone i sve što treba, onda to ima smisla. Ali ja ne vidim da oni imaju taj plan uopšte. U smislu da se kaže bojkot, ali u isto vreme i lupam neke građanska neposlušnost, kukamotika. Otkazuju se svi kulturni događaj, sportski događaj i staje cijela Srbija. A lupam, baš sad lupetam, neću ja da pravim plan jer ne umem. Mislim, iako sam bio na ovom. Mora si naučio nešto. Naučit ćeš za mjesec dana, imamo još jedan kurs. Da prespavaš te lekcije. Da sledeći kurs drži Srđa Popović. Idemo u Evropu da se žalimo opet, da cimamo za rukav, da kažemo vidi bre, ovo šta nam rade. Da je postojao neki jasan plan oko bojkota, bilo bi u fazonu, ok, kapiramo u priču, ali ako je bojkot samo radi bojkota, a da se nikakve dalje koraci ne dešavaju, onda to nisam sigurna da se slažem. Bio je bojkot pre par godina. Bukvalno samo vidimo otprilike da je stava bojkot, pa ćemo da vidimo. Druga stvar. Pa se čujemo jedan u nedelje. Bukvalno. Bilo je glasanje među strankama opozicije, hoćemo li bojkot ili hoćemo na izbore. Dobro. I bilo je 6:3, koliko sam ja shvatio. Za izlazak. Za izlazak, da. I dalje kao ovi koji su 3, ovi za bojkot su u fazonu, a ne ništa, onda mi... Čekaj, zar nije ideja? Ali oni su možda u fazonu da ovaj glas neki ne vredi isto kao njihov, kao znate li vi naš jedan glas, znate vi šta je to je glaščina. Pa to je problem ega. Pa jeste. To je veliki problem ega i na ovom kursu sam naučio da moramo svi da spustimo svoj ego. Ti si bio neka psihoterapija kolektivna. Pa jest, pa da. Pa to je, svi ti kursevi su psihoterapije. Da, pa dobro. Znači mora da se spusti ego. Mora da se spusti. Viktore. Šta? Dobro, ali ja se stvarno su sisice zato što nisu, kako bi rekla... A imaju još vremena. Pa imaju još vremena i apeluju čak i opozicija, a boga mi apeluje Ana Brnabić, kao poziva ih, molim vas, urazumite se, izađite na izbore. Mislim, to naravno nije relevantno, ali hoću kažem... Ona namerno to radi, zato što njoj odgovara da može posle kaže, vidite, ovi su me poslušali. Ko što je ona poslušala samu sebe, pošto 3 meseca Kenja kako neće biti isti datum, neće ovo, neće ono, ona neće poklesti, ona njena reč, ne može se pogaze i tako dalje. Protivustavno ne možemo, kako ćemo ljudi? Ja neću da gazim svoju reč, neću niko da podlažem pod pritiskom i tako dalje i onda dolazi i kaže, ovo je jedan, kako je nešto rekla, ovo je jedan divan dan za demokratiju, kao... Danas nam je divan dan. Danas nam je divan dan, bukvalno nekim blaženim osmehom, kao zajedno, eto, mi ćemo sada... Ja moram kažem, se ponašaju svi. Ja volim da glasam, moram da kažem. I meni je skroz ok da glasam. Baš sam bio u fazonu, ako se odlučimo za bojkot, baš ću teško da... Čudan je osjećaj. Ali ću se naterati. Kao, dešava se nešto bitno, a ti nisi deo toga, kao ne bi pratio... Uzmeš kući, zaokružuješ listić. Jeste. Ovako odeš, dobar dan, srećan rad, evo, prst, gde potpisujem. I ja mislim da, sad, naravno, mnogo je malo vremena ostalo za bilo kakvu neku kampanju, ali mislim da je jedina neka kampanja koju opozicija, ova koja izlazi na izbore, može da ima, je to da kaže ljudi, mi idemo da poginemo. Mi ćemo ovo da izgubimo, kako se zove, vojnici i junaci. Ali on je preživeo, to je problem. Ma dobro, Marko, nemoj sada... Nemoj mi rušiš iluziju. Nemoj činjenice, molim te. Znači, kapiraš šta ću ti kažem, moraš da, kao malo Spartanci fazon, da kaže, evo, to je to,
Ali ne možeš više dobiti, this is pahta, ne može, znate, jebate Dobrice. Ali dobro, izvini, mislim, i njihov slogan s kojim su izašli jeste biramo borbu, ili kako već ide. Znači, previše ne može... To je nova koalicija, u stvari, tako se zove. Da, znači, prosto... Mora borba, je li to? Mora borba je lokalni. Da, ovo je biramo borbu. Izvini, molim. Biramo borbu je, dobro, malo manje originalno, ali okej, sranje je kapirate šta ću da kažem? Ako kradu slogan, šta će da kradu onda sutra? Prestani, znamo da si njihov. Znači, znamo da će to neće... Čiji je njihov sad, pošto sam svačiji? Druže. On ima mogućnost da glasa i za Vladimira Gajića. Jeste. Ja mogu i da na niski... Popularnog Gajketa. Ko još izlazi sem ove koalicije? Pa ja ne znam, mislim nisam ukačio nisam ispratio za ostale. Čeka, Milica Zavetnica, šta sad ona? Ona je u koaliciji sa SNS-om. A zvanično? Da. Fazon ministarka. Nisi ispratila? Ne, ja sam bila u fazonu, sve sam to ispratila, ali nisam znala da je to najzvaničnije moguće. Čekaj, je li Dačić nameštao frizuru, nešto je skido i u kosi imala nešto? Ali to je sve, kako bih rekla, abrovski, kuloarske priče neke koje sad... Miličica, desničica je sad Miličica ministarkica. Da, dobro. Ja sam teo da kažem jednu stvar za opoziciju. Ja sam se jako iznervirao sad ovih posljednjih dana kad gledam što oni rade. U smislu ne mogu se dogovori. Između ostalih i to. U stvari sam razmišljao, a čekaj, mislim, ja sam dosta onako tolerantan prema njima. Čekaj, Nenade. Prema opoziciju. U fazonu sam, ajde, neću da kenjam, neću nešto da tražim dlaku jajetu. Uvijek sam bio u fazonu, nećemo imati savršenu opoziciju nikad, znaš, ajde kao, znaš, podrži. Dobro. Da. I onda u jednom trenutku kao skontam, ovi ko neke babe, brate, samo sede i kukaju sve vreme. I razmišljam, mislim, mi smo pričali ovdje i priča se po internetu onoliko kao kako da se reši ovaj ceo problem oko krađe i sve to. I u fazonu sam sad, čekaj, a što se ja bavim time? Kao, pa vi ste opozicija, čovječe, vi nađite način, vaš je posao da sprečite njih da kradu i da osvojite vlast. Znači, ovo što kaže Viktor, bukvalno treba da sad kažete idemo da izginemo svi, znači da obiđemo svaku kuću u Srbiji do izbora. Znači, da pričamo sa svakim čovekom u ovoj zemlji. Ali ja bi čak i povećao uloge. Ko još da izgine? Ne ko još, oni, ali da se obavežu da će da izginu. Znači, u smislu kao, ako sad ne pobedimo, svi podnosimo ostavke. Već sad, da kažeš. Blanko, da. Pa čekaj, pa jedva smo skrpili ovu ekipu. Nema, pa šta sad? I ko će da dođe onda sledeći? Zašto bi oni koji sad hoće da izađu na izbore, koji su svi mlade stranke, hoće da preuzme neku stranku, Viktor? Neću da... Čekaj, Zeleno-levi front samo što je krenuo. Ćuta, ajde par godina postoji na sceni. Nisam mislio svi članovi da podnesu, nego samo ovi koji su na čelu. Dobrica, Radomir. Ali kojom logikom samo što... Logikom što nisu uspeli već nekoliko godina da osvoje vlast. Stroga li pravičan? Izvini, samo da... A čime će se baviti onda posle u životu? Samo da kažem još jednu stvar koju sam zaboravio. Znači, bukvalno su od situacije koja je malte ne bila pobeda, znači, ozbiljno je bilo u Beogradu na prethodnim izborima, znači, praktično ovi su izgubili samo što su pokrali, pa eto su napabičili te glasove. Znači, faktički imaš već pobedu u rukama. Samo treba da ih dotučeš. I ti to ispustiš i znači sad bukvalno dođeš do toga da ti se raspada cijela koalicija. To ti je Srbija Kamerun na mundijalu, vodiš 3-1 i umjesto da to čuvaš, ne idemo u napad i primiš 2 komada. Sam u ovome, a? Da, okej, kapiram paralelu. Na tebe, znači, apsolutno se ne slažem sa tobom. A reći mi zašto? Zato što su to mlade političke stranke koje imaju apsolutno pravo da pokušavaju godinama, pa nije da je lako doći na vlast. Ali mi moje godine prolaze, nema mi vremena. Nisam ja rekao da se oni povuku iz politike, nego samo da se povuku sa čela stranke i ostanu članovi stranke. I ko onda dolazi sledeći? Samo što su oni iskočili. Sledeći neko, otkud ja znam. Sergej kad se povukao izašao je Pavle. Otkud ja znam ko je u stranci. Viktore, pa ali da je lako iskakati, da se iskaču politički lideri ovako, mislim, onda bi... Mora tako, ljudi. I mi imali lidera u verujte mi, sad sam bio na ovom... Sad sam bio na ovom kursu, mora. Pa ja sam bila na tom kursu. Ja nisam bio na kursu, ništa mi ne fali. Samo mi se čini da bi bilo zanimljivije da se povećaju ulozi. Svima bi bilo zanimljivije. A čekaj, i Vučić je to više puta dok je bio radikal rekao, ako izgubim 2004. od Dragana Đilasa, ja se povlačim iz politike. Evo, iz nekog razloga i dalje se nije povukao. Ne, jeste, slažem se, ali vidiš kako je on, on je slagao, ali ovi ne moraju da slažu.
Ako su pošteni ljudi. Ja samo da ti kažem... Ništa, vidjet ćemo da li su pošteni onda. Definitivno ne. Dobro. Nisu pošteni. Zato što nisam ja ovo nikom predložio pre ovog podcasta. Ne znam, nego znači, samo... nije još usvojeno, hoću ti kažem. A čekaj, može možda neki challenge, tipa, ako izgubim ove izbore, ja ne znam, kupam se u fontani Go i pevam Živa Vučić. Znaš, možda bude malo zabavnije, ne kao sad se povlačim iz političkog života. Jer moraju i oni da imaju neki, kako bih rekao, kako se kaže, incentive. To sam sad čuo. Moraju da imaju neki kao motivaciju. Motivaciju. Čekaj, ti si već zaboravio srpski, bio si na jednom kursu. Ja ću se roknuti, majke mi. Neki incentive. How do you say in Serbian? Počelo je. 30. minut počinje. Da. Kafire, što ću ti kažem, moraju da imaju i oni to će njima da ide u korist. Jer ako znaju da moraju da podnesu ostavku, moraju da se iscimaju. Da pobede. Ja mislim da su oni ljudi ovako cimaju, Koja, brate, šta će ti više? Ali ovako još više da se iscima. Šta će ti veća motivacija? Evo te, ako pobediš na izborima, dolaziš na vlast. Pa znam, ali nekako je, ako ne pobediš, ništa se ne desi i dalje sam tu kao neki lider. Dobro, mislim, da. Ja mislim da se oni mnogo smore kad izgube, brate. Da, smore se i onda sutra, idemo iz početka. Pa šta da rade, moraju da nastave dalje, život neumitno prolazi, što bi rekla moja majka, ne možeš ti da sediš i da plačeš. Izgubili su zato što nisu imali motivaciju. Tako je, da, i gladijatori su nekad imali motivaciju. A čekaj. Odseku ti glavu posle meča ako ne uspeš. Lav te pojede celog Nisam znala da u vama leže takvi radikalni... Ne, zato što je situacija radikalna i ja predlažem radikalne ideje. Čekaj, ali to je sad ključno pitanje. Oni izađu i recimo izgube. Jel su samo oni krivi ili su krivi i glasači? Da li je narod kriv? Pa kako ja da podnesem ostavku? Šta da radim? Ne, ali čisto jer ovako ispada kao da se oni na dugme mogu da pobede ili izgubi, kao da je sve u njihovim rukama. Nije baš sve u njihovim rukama. Ama čoveče, ti jednu varijablu potpuno isključuješ, a to je birački spiskovi i ovi što su preletali na 100 strana, pa mislim to ako se ne reši, oni mogu da sutra da idu da se kupaju goli u fontani. Druga opasnost, oni izgube i podnesu svi ostavke i šta je onda dalje Đilas lider opozicije? Da. Ko je ispod sisica? Da. A ti je Đilas platio put? Slažem se da nije najbolje rešenje. Ja samo predlažem najradikalnije moguće mere, zato što nemamo mnogo vremena, ljudi. 2. juna je ovo. Ajde, recite vi vašu ideju. Znači, šta je problem? Mislim, problem sa tim kao da svi podnesu ostavke je što... u politici je potreban neki protok vremena da se formiraju nove ličnosti prosto za koje će ljudi da se vežu i da glasuju za njih. To je problem. Ako sad ovi koje smo već malo izgradili i znamo ih i imaju neku šansu u budućnosti da osvoje nešto, ako njih sad liferuješ, Znači nema ideje. Treba ti novih 10 godina. Samo je on rekao pametnije. Pa ljudi, ja sve znam koji je... Uvijek intelektualac, Viktor hoće da kaže da ne treba da gradimo lidera, treba da se glasa za političku opciju. I da ne treba da glasaš za Dobricu, za Pavla Grbovića i za Mikija. Pa nisam to teo da kažem, ali hvala. Pa znaš ti koliko ljude zabole da voze bajs po gradu, mislim. Ja vozim bajs, duše električni. Ne može, prosječan Srbi ne može sa tim da se poveže i da glasa za to. Mora među korak. Znači, ako je neko toliko... Električni bajs, kažem. Ne, nego kako je neko toliko decenije unazad polagao sve svoje u političku ličnost, neku kao karakter nekog lidera, vođu, šta god, nemaš ti sad njemu sutra da kažeš, druže, znaš šta, zajebi ti kao tog lika, mislim, mi treba to da gledamo kao pokret, kao političku... Nemamo mi tu političku kulturu da glasamo za politiku. Mislim, mora kao da postoji neki... Mi i dalje glasamo, nažalost, za ličnosti, ali treba da glasamo i sad za ličnosti da smenimo ovu ličnost, da je teramo, pa ćemo onda posle da gradimo sistem. Ljudi, ne kažem da je ovo moja najbolja ideja, samo da se ogradim. Tvoje je bilo da kažeš. Ja predlažem šok efekte narednih meseci po dana. Nemam ja sad konkretno šta. A šta je šok efekt? Pa da, mislim, iznenađuju malo ljude, razumeš, da privlače pažnju. Kako, na ulici? Saleće ljudi za ćoška. Da flešuju. Ne, da iznene. Šta je s vama danas sa insinuacijama, razumeš? Pa vidiš da smo očajni, brate. Hoćete gole političare u fontane da bacite posle gubitka izbora? Malo nam je bilo one golotinje prošle godine. Meni je to ipak blaža varijanta nego da se zauvek povuku. Ja to pokušam da spasem Dobricu, Pavla i Mikija. To nije opcija, bre. Realno, bilo bi viralno da Mika flešuje ljude policiju u mantilu. Manite se, flešovanje, golotinje, znači... I peva Maju Berović. Katastrofa.
katastrofa. Nisam rekao zaovek da se povuku iz politike. A Malo nije sad diskuliraju. na 2 nedelje, a? Ne znam, ljudi. Povuku se na začelje stranke. Ne znam Malo kako da se se to ne kaže. eksponiraju toliko. I onda to onda- lepe plakate nose zastavi, mi smo Da, napredni. ovi koji su tu sada neki podpredsjedni, ne znam. Da oni budu u prvom planu, aha. Oni dođu, budu Ali lideri. onda će da ih ti podpredsjednici sabotiraju, jer će on vidjeti šansu da ako ubije Cezara, on postane Cezar, shvataš? To je onda dodatni problem, Viktore. A ne znam, to ja ovako posmatram iz perspektive glasača, jel? Nisam ja u stranci, ne znam kako stranka funkcioniše. Ali ja njih zamišljam kao, kako bih rekao, prijateljsku jednu Ja bih organizaciju. volao da sam vidio taj brainstorming gde oni glasaju i odlučuju da li treba da se bojkotuju ili ne, koje li je to bilo svađanje. Meni je jedino nada što Miketić izlazi na izbor. On da. je, baš smo pričali ovde kad smo radili s Kesićem emisiju, on ima neki potencijal koji je onako malo nenavođeni projektil, ali Čekajte, možda je ljudi, mogao da on... Da pričate? Izvinjavam se, on je izbačen iz stranke. Jeste. Ne znam da li Zato što će da izađe na Zato što izbore. izađe izbore. A kako će da izađe sam? Pa to smo se i mi pitali, kako izlaziš da kao kandiduješ se kao Miketić? Ali pazi, lik koji ima snimak, droga, gola riba, Dobro, ne baš reprezentativan nije snimak. baš najbolji snimak, ali on ima potencijal da animira neke mlade glasače koji možda bi i oni sutra želeli takav život. Ovako kao što je Elisaveta rekla, ovaj šok efekat. Šok efekat. Ne, Slogan. Ne. Nije na to izvinite, mislila. Nisam mislila na taj šok efekat. Taj šok efekat želim apsolutno da zaboravim. Ali mislila sam na druge šok efekte, u smislu nekih akcija, Ovo ima gerila. potencijal za mlade. Mladi ne glasaju, vidi ovog lika kao ovo je cool. Ja Jeste vas sigurni molim da u ne to? animirate mlade da glasaju preko njega, znači kad vas molim. Ali znate šta, jedna mi je dobra stvar u cijeloj priči, da dosta više da se pravimo da su kao, da je jedinstvo i da je harmonija, ako nije, a u pičku materinu. Znači, jel sve vreme tu se nešto svađaju, a kao ovamo smo svi zajedno, evo sad nek lepo se vidi ko je sisica i ko je ispalio i idemo dalje. Ali znaš šta je problem? Mislim, ego. ima mnogo problema. Ali šta sad sa ovima, na primjer, Đilas i ne znam, ko još bojkotuje? Pa Marinika Đilas, Ponoš. Ponoš i ovaj DSS Miloš, oni imaju neke svoje glasače koji su im verni i koji će ih poslušati. Da, čak i sa svim tim glasačima bi bilo vrlo knap. Ovako jeste problem, ali šta se radi? Pa znaš šta, ali što Jel više mogu oni znaš- da kažu, mi bojkotujemo, ali vi, naši glasači, glasite za ove? Jeste, Pa mogu sigurno. to da Da kažu. namignu. Pa mogu da kažu zapravo. Nećemo da se Ali neće ljutimo to na vas. uraditi, verovatno, Ali s pošto... druge strane, Pošto ego. njihovi glasači imaju uši i za druge stranke, nemaju samo za DS i SES i Đilasa. Des. To. Nego sam prosto htjela da kažem, onda opozicija koja izlazi na izbore, neka se posebno obraća glasačima koji su za stranke koje bojkotuju. Ćao glasači DSS-a, ovo sam ja. Mika. Iz nekog razloga do sada niste glasali za mene. Ajde to da Ali- promenimo. Ali, ako izađete na izbor u Da li narednih imam- 5 minuta... Da li imam vašu pažnju? Dobro, Zajebano ovo je, smo rešili. u pravu okej. si skroz. U pravu si, moram ti kažem da si u pravu. Ali... Da je Ali samo prvo da ismijemo. Naravno, pa moramo prvo da ismejemo. Dobro, ajde da pređemo na neke lepe teme. Čekaj, pa ovo do sad je baš bilo dobro. Pa ne znam. Ovo je zabavno. Jeste zabavno, Bili ali smo na malo- domak rešenja. Barem, znaš šta mi je drago? Barem smo mi jedinstveni. Znači, nije ovde raskolo 3 protiv 1, 2, nego evo, svi smo pozvali, mi glasamo. Pa nama je lako, mi ne volimo bojkot i onda smo... Jeste, i ja stvarno baš sam nešto razmišljao, nije sad ja glasan zato što ovi političari glasaju i bojkotuju i da je situacija obrnuto, ja bih u ovoj situaciji bio za glasanje. I da je Đilas rekao idemo na izbore, da su Zeleno-levi front rekli mi bismo da bojkotujemo, ja bih rekao ma brati kakav bojkot, idemo da glasamo. Da, isto, zato što mi je prirodna nekako reakcija da glasam. Zato što si ti lider, ti se ne predaješ. Moguće, nisam o tome razmišljao. Da. Dobro, kad smo kod lidera, lider Srbije je bio u Njujorku, što zvuči super i ja nekako s jedne strane zavidim njemu koliko on putuje, pogotovo što ide često u Njujork. Ja nisam nikad bio u Njujorku, to mi je jedna velika želja. Pritom on putuje, a da ne mora da trči. I ne mora trči, ništa ne plaća. Da, ne plaća ništa. Ima čak, Sve mi plaća. vjerojatno ima čak i dnevnice neke. Pa sigurna sam i Tako topla da ruke. to zvuči jako lepo, mada kad vidiš kako se proba na putovanje, budeš u fazonu, znaš šta, sedi kod Mogu kuće, ja i da budem kući. gledi Netflix i uživaj. Ja moram da kažem, nisam ispratio u trenutku kad se to dešavalo, nego sam tek kasnije video
Ja sam znao da će onda putuje tamo i da nešto pokuša da, kao, šta da pokuša? Da izlobira. Da malo izlobira u našu korist nešto, da smo i mi kao cool. Da objasni Ujedinim nacijama da narod razume. Jeste, i da nije ta rezolucija o Srebrenici baš najbolja stvar. Da se bori za Srbiju. Borimo se na više frontova za Srbiju, ali izgleda način na koji se borimo i način kad nastupamo tamo ne prolazi isto kao što prolazi kod nas. On je probao da se malo nešto svađa tamo. Jeste. I to, moram da kažem, nije se svađao sa predstavnicom moćne zemlje, ako smijem tako da kažem. Nije ni moćne, nije ni sa predstavnicom neke zemlje sa kojom mi inače imamo tradicionalno loše odnose. Nije čak ni zemlja, moram da kažem, to je ostrvo. Svađao se sa ostrvom. Da, to zvuči baš dobro. Ali dobro, ponašao se nevaspitano i ova žena mu je... Dobro, šta se desilo? Ajde, ko nije ispratio, opet sad pričamo o zagonetkama. Ajde. Pa desilo se to da je on trebalo da počne svoje izlaganje i pre njega je pri Ujedinjenim nacijama predstavnica Malte. Šefica misije... Vanessa Fraser, šefica misije Malte. Da. Koja je bila predsjedavajuća tada. Ona je predsjedavala sednicom. Jeste? Da, i ona je rekla, možete da, ne znam, počnete, imate 3 minuta. Kako je i dogovoreno. Kako je i dogovoreno, ranije u nekom razgovoru, formalnom ili neformalnom, na što je Vučić rekao nešto u fazonu... Nije tako dogovoreno. Dobro, kao 3 minuta nije tako dogovoreno baš, ali dobro, okej. I ona je tu rekla kao, to je dogovoreno i meni je moja savjetnica imenovala, kako se zove žena, meni je moja savjetnica zamenica, to jest rekla da je to dogovoreno. Ste se tako dogovorili kao, jel vi sad tvrdite otprilike da ona laže? Da, on je opet rekao da to nije dogovoreno. Jeste, i to je rekla još dok je lupala o 100, znači imala je ovaj rad. Jeste. Ja sad je lupam o 100 da pokažem kako je bilo. I rekla je, osim ako vi ne tvrdite da je ona ovo izmislila da bi, slagala samo. Laže da bi lagala. I onda je rekla, kao završila je tu svoju tiradu kao u fazonu, molim vas kao počnite, imate 3 minuta. I on je rekao hvala. Da, delovalo je jako onako neprijatno. To je problem, on godinama trenira sa neadekvatnim protivnicima. Nema, on ovde mlati vreću sve vreme i nema pravog sparing partnera. I zato treba da ode na neki TV duel sa nekim opozicionim liderom, da ode nekad na N1, čisto da on bude u formi da se ne blamira pred celim svetom. Ovo je bukvalno život pod staklenim zvonom i kad izađeš u realni svet, najebeš. Kao onaj dečak koji živi u balonu, da ga ne bi ubili bacili. To ti je igraš basket protiv dece od 7 godina i misliš da si najbolji košarkaš i odeš u Ameriku i odvalete. I onda te odvale. Ne znam da li ste, izvini, jesi tela da kažeš. Htjela sam da kažem da je to zapravo mač sa 2 oštrice, zato što, ti se okružiš nekim slabijima od sebe u svakom smislu, koji nikad ništa ne mogu da ti kažu. I ne smeju ništa da ti kažu. Kao praktično su plaćeni da ti ništa nekad ne kažu. Jeste, i ti se osjećaš kao ozbiljna carina i vladaš, brate, već vidi koliko dugo. A s druge strane, čim ispolješ glavu malo negde, neko odmah u fazonu, druže, ne možeš tako da pričaš sa mnom, bre. I to Malta, da, što kaže Viktor, ajde neka najjača sila na svetu. Da, Malta je okej. Hoćemo mi sada da ukinemo možda Air Srbija liniju do Malte. Moramo neku osvetu. Moramo osvetu, a? Ja sam razmišljao, bila je priča... to je malo nezgodno zato što dosta naših ima tamo. Pa da ih povučemo sve. Jeste, šta će tamo u toj izdaničkoj zemlji, nek dolaze ovamo. Jer mi smo već imali situaciju sa Grčkom pre nekoliko dana, pa je već bila i ta priča, Glišić i mnogi drugi naprednjaci su pričali više nikad neće ići u Grčku. Sve manje prijatelja imamo. Mada mi je super ta priča, nikad više u Grčku, pa onda kažu ove godine neću u Grčku, ali evo da ćemo sad da bojkotujemo i Maltu. Dobro, od sledeće godine, pošto sam za ovo već uplatio. A gde onda mogu da idu, izvini? Znači ne mogu u Hrvatsku, ne mogu da idu sad u Grčku. Albanije, Bože sačuvaj. Mogu u Rusiju da idu. Mogu jedino u Španiju da idu. Nije loše. To ne smeju. Ne smeju? Kao Špan, ne skupo? Pa skupo. Ne smiješ da pokažeš da imaš pare. Da se bahatiš, da. Ali ne kažeš, evo neki low cost, vizer, evo couchsurfing. Kipar? Tamo je Arkan. To sam teo kažem, ovi bivši su bežali na Kipar. Tamo su Arkan i naše pare. A ste ispratili da to nije bila jedina reakcija ove predstavnice Malte? Je nešto rekao tipa oh my god, ili nešto tog tipa. Nije rekao oh my god, ali nešto tamo. Šta je on rekao? On je bukvalno trebalo samo da počne neko drugo svoje izlaganje i očigledno je pre toga on toliko bio ili neprijatan, ili je smorio, ili je ne znam nija šta, da je žena, vidi se kako prevrće očima i mikrofon je uspeo da uhvati njeno tiho, do duše,
oh my god. Oh my god. Što je i to, This guy again. oh my god, i to kad lupa po stolu, to bi, ja mislim, svaki novinar tako reagovao da može s njim normalno da priča. Svako ikad ko priča sa njim, mislim, nije novinar samo. On je, da, mislim, jedan od neprijatnijih likova u svetu. Ali mi je super... Ne, meni samo smeša ta scena, on kao ima, kao ni reperi kad idu na neki battle, pa imaš svoje ortake iza sebe koji te lože, da, pokidaćeš. On ima svoju repersku ekipu. Ali nisu baš bili ložači. Nisu neki ložana reperi. To je bio Marko Đurić, ima ta jedna fotografija, kako on sedi na nešto najtužnije na svetu. On nikad toliko nije ličio na Mr. Beana kao na toj slici. Nekako sede jedni iza drugih onako zbijeni i jako smešno deluje taj prizor. Najtužnija slika. Ikadaš pored njih niko ne sedi, onako baš jedna najtužnija moguća ekipa. Pa nemaš ono ložana, ajmo, slušajte šta će da kaže i slično. Ali ovo je sad, izvini, prva prilika gde mi javno vidimo kako izgleda kad njemu neko isključuje mikrofon i ne da mu da govori. Mislim, obično vidimo obrnuto i oni kako se ponašaju prema opoziciji u parlamentu i svuda. Sada imamo potpuno obrnutu situaciju. Ja sad, bukvalno posle ovoga, sam siguran 1000% da ni jedna od onih njegovih lovačkih priča kako je on nekome tamo sasuo nešto u facu nije tačno. Da. Jer ako ga ovako tretiraju javno, zamisli kako izgledaju ti privatni razgovori u 4 oka sa njim. A ne samo to, nego ja sam gledala i to neku izjavu gde on, znači, apropo to Vuk Jeremić, specijalna misija, ide u Savet Evrope, ide ne znam nija gde, i Vučić koji sve vreme govori pokazat ćemo mi koji je stepen borbenosti slobodarskog naroda. Srbija će pobediti. Hodat ćemo nešto, viorit će se naše sene, naše trobojke, hodat ćemo ponosno ulicama. Kosovski bojlik. Ja ovako slušam u fuzusa šta pričaš, druže, razumeš? A riba sa Malte te obrisala pod lobom. Neka, pritom, hvala Bogu, neka jeste, ima da gledam na repeat to narednih dana, samo malo da mi bude lakše, zato što mi ide na živce, brate, kako se tako ponaša, jer kao njegov stepen borbenosti slobodarskog naroda je u stvari stepen nevaspitanja koji ide da pokazuje negde i to ne prolazi tamo. Ali ne možete ponašaš tako bahato. Pritom imaš i taj moment da on predstavlja nas kao zemlju. To sam teo da kažem. Malo baš nas bruka. Malo nije, mislim, jeste smešno ovako kad gledaš i kao, okej, osjećaš se lepo kad ga je neko spustio, zato što niko ovde ne može. Da. Ali je problem u tome što je on tvoj predstavnik. Jeste, Bogu hvala, pa Jokić kida ovih dana, ne znam da li pratite, Denver vodi protiv Lakersa i stvarno super igra, tako da malo možda, ako ti neko kaže kao you're from Serbia, Vučić, no, Jokić, triple double. Meni je s te strane jako neprijatno, naravno, ali s druge strane, brate, gledala sam ja u Bilju Pilju koja je bila u Savetu Evrope i pričala nešto, isto je lik, bukvalno bio u fazonu, gospođo, mi ovde ne pričamo ovako, kao ne možete tako da... Da, ona je imala isto neki govor i rekla im da su licemerni. Tako je. Završila se živjela Srbija, ali super je taj, pre tog čoveka koji je rekao, gospođo, mi ovako ne pričamo, imaš taj moment kada ona završava govor, kaže živjela Srbija, što imaš sekundu kadra na njih 5-6 koji slušaju svi su u fazonu kao... I bukvalno te postavili klip ona devojčica što gleda u kolima Is this real? Frapirani su ljudi šta su upravo čuli. Mene taj deo, moram da kažem, nervira, iako mi je smešno. Nervira me što su oni tu sad predstavnici i plašim se da nas, oni su tamo otišli da nas odbrendiraju kao genocidni narod. A zapravo samo pokazuju primitivizam na maks. Brendirat će nas kao jadnike. Ali čoveče, može to manje zlo? Ne, ja mislim da oni brendiraju ja gledam to s druge strane, mislim da brendiraju sebe kao jadnike, jadne, nevaspitane, pod jedan, i pod dva gube onda podršku i onih saveznika koje su do sada imali, što znači, kada podrške nema na jednoj strani, ovi kad idu da kmeče po Strasburu i ne znam gde, možda dobiju podršku više tamo, razumeš? Dobro, ti gledaš stvari pozitivno, to mi se sviđa. Ja se samo nadam da neko sad tu ne posmatra ceo narod kao jadnike. Razumeš, i kao neke neprijatne, kao da smo svi kao ovi jadnici tamo. Razumem te, Viktore, ali utoliko i veća šansa da bilo ko drugi, ko iole ima mozga, vaspitanja i nekog diplomatskog, kako bi rekla, bontona, će da zablista tamo, kapiraš? Kad samo se javi i kaže nešto normalno. Mene samo plaši, to su bili i komentari po društvenim mrežama,
koji nas pakao očekuje kad se Vučić vrati iz Njujorka, svestan je da smo svi vidjeli to što nije trebalo da vidimo. Ima da pegla prilično. On će danima da nas smara. Zamislite koliko će on gostovanje imati, još se bliže izbori, da objasni šta je on njima sve rekao i sad gledoci nisu mogli da primete. Ja sam otišao na sajt Informera jutros i to je, da, nigde se ne pominje ovo incident sa Maltom, ali se pominje naravno kako je on razmontirao Vljoru Osmani i tako neki tekstovi, bukvalno kad čitaš Informer, to je apsolutno jedan paralelni univerzum u kojem ne da je Vučić njih sve tamo razmontirao, nego su svi maltene rekli povući ćemo priznanje Kosova. Dobra stvar za njih je što verovatno neki ljudi koji glasuju za Vučića i ne znaju engleski, onda oni kad gledaju ovo ne kapiraju šta se dešava. Mada čak i ako ne razumeš šta pričaju po body language-u ti jasno ti je koja je situacija. Ali izašla je i vez. Žena lupa rukom. Lupa i ono koluta očima, da. Ali ne samo to, izašla je za vikend i vest, ako se ne razumela dobro, da je zvanično Ohridski sporazum uvršten kao jedan od zahteva za pristup Evropskoj uniji i Srbije i Kosova, u koje su naravno osnovne stavke. Ti se ne protiviš da ovi uđu da treba da uđu, vi formirate ZSO i molim vas tišina, mir. Ali to je doslovno, izvini, ovo što se desilo tamo, njegov modus operandi, ono uobičajeno ponašanje, da on, znači, dogovorio je nešto sa tim nekim tamo, i izađe javno i kaže ne, to nije dogovoreno. I on to radi i kad pregovara o Kosovu. Mislim, ode ispregovara ko zna šta i dođe ovde kaže ništa, ja nisam pristao, ništa nisam potpisao. Oni su morali da ubede ove iz Evrope da oni ne potpišu to zvanično, jer su im verovatno rekli mi, brate, ne smemo ovo potpišemo, kao potpišemo. Ne možemo se vratiti u zemlju. Ne možemo se vratiti u zemlju, razumeš, ali evo ja ti kažem, brate, kad je tebe brat izdao, to je... Sve ćemo da realizujemo. Sve ćemo da realizujemo, ništa brineš, samo nema ništa, potpisujemo, ljubite brati, jer kao ja mislim da oni da potpiše tu bilo šta da bi on toliko mogao da ispere mozak kroz sve ove medije da apsolutno bi i to mogao da završi. Ne, to je problem, da, što prosto drže sve medije, mogu da pričaju šta hoće, jer vidjeli ste kad je bilo kad je bila frka oko tablica, bilo je kao na ivici rata smo bili zbog tablica i onda posle 2 meseca lik izađe i kaže to što kao su prihvaćene tablice, to je super za nas. Mi to olakšavamo transport. Sad se olakšava transport, oni mogu da dolaze kao turisti u Srbiju. Povećat će nama kao... Čekaj, druže, pa oko čega umalo rat da izbije? Ne znam, meni je, moram kažem, jako sam razočaran Markom Đurićem. Nekako očekivao sam da će on malo da skoči kao pitbull. Pritom, to je njegova teritorija, on je godinama tu, dok je nije u Njujorku, u Washingtonu, a tu je negde... Plus on je tvoj prijatelj, pa zato... On je moj najbolji, možda i prijatelj, moj kolega trkač. Znači, stvarno, onako da sediš i da gutaš knedle, one baš ponižavajuće. Tako da je barem nešto dobacivao. Tako da možda stvarno treba da se ovi provereni fajteri sledeći put povedu. To, Bakarec, Jovanov, čisto da oni tu negde dobacio nešto, da se mršte, da pokazuju ovako. Ja nisam siguran da oni smeju da izlaze iz zemlje. U smislu, ne smije Vučić da ih vodi sa sobom, da ne bismo još više najbali, ja mislim. Da, mislim da nas napadne Malta, da nas bombarduje. Znam se zavrtimo sa Maltom, to stvarno. A i nekako ljudi su u fazonu, pošto i oni žive verovatno u nekim, kako bih rekla, mentalnim balonima, oni kad vide, brate, da neko napušava Vučića, koga ne sme niko da napuši ovde, oni su u fazonu, ćuti, brate, ne znam da progovore. Nisam ja siguran da bi njima išta pomoglo i da pošalju tako neke tamo likove, jer to je situacija gde mikrofon nije kod njih samo mogu da izbaci iz sale. Ali zamišljam Rističević i Atlagića koji dobacuju nešto, ali na srpskom. I slično. Pa dobro, ali nakon ovog, to jest ovo je bilo sad bukvalno skoro, a pre toga smo imali situaciju da Vučić i Dodik šetaju, gde je ono bilo? Je li to bio isto u okviru? U Mostaru. U Mostaru je otvaranje... Povodom, kako se zove, nove linije avionske. Avionska linija, ali tamo u Mostaru je bio neki sajam, ne znam čega beše. Da, jer gasimo liniju do Malte, a otvaramo Mostar. Pa dobro, Mostar otvaramo svake sezone. Meni je to lepo što se otvorila linija do Mostara. Jeste. Olakšava. Mislim, svaka linija koja se otvori super. Nego ono što se desilo na otvaranju te linije nije baš bilo... Jeste, moglo je sve da prođe super. Baš je bio povod da sve prođe super i da ne bude nikakvih incidenata. Ali kad je Dodik tu ne može bez incidenata. Bilo bi dosadno. Ali ja sam to gledala i toliko sam popizdala na taj prvi put. Kao, brate, nemoguće... Čekaj da kažem šta se desilo. Da.
Dodik i Vučić idu... Ne moraš da vičeš, samo reci. Dobro. Iznervirala se. Da, iznervirala sam se i mogu da podnosim Ali izvini, pre nego što šetaju, moramo da kažemo ceo kontekst. Istorijat šetnje. Evo, mogu ja koji Možeš, Viktore. Znači, oni su imali konferenciju za štampu povodom, te sajma, povodom sada nove avionske linije i svega. Međutim, kao neki novinari, kao saslušaju i to, ali iskoriste priliku i da pitaju za neke druge stvari. Taj N1 i bosanski i srpski mora da... I u Bosni su bezobrazni. Ova novinarka je BHTV. Mislim da je N1. U svakom slučaju novinarka iz Bosne je pitala, ja mislim, i Dodika i Vučića o ovoj rezoluciji o genocidu i postavilo je pitanje tako da kaže već u pitanju kao Haški tribunal je Srbiju proglasio krivom zato što nije uradila ništa da spreči genocid, što je tačno. Mislim, tako to jeste presuda. Tako piše u presudi. Presuđeno je da mi nismo krivi za genocid kao zemlja, kao država, nije pomagala genocid, ali nije uradila ništa da ga spreči, što isto sve stoji u presudi. I Vučić koji kaže, krene da se svađe, kaže, nije tačno, vi lažete, vi uvek izvrćete, bla, bla, krene ono njegovo standardno i ne odgovori na pitanje. I žena pokušava da mu se ubaci, on je u fazonu, me prekidaš, mogu da završim. Da, i eto, tu se to završilo i onda kasnije njih dvojica šetaju. I onda Dodik verovatno vidi nju ponovo i onda oni imaju taj small talk, a to je problem, taj small talk, mislim, ti kad pričaš i kad s nekim šetaš, ako te prate kamere, moraš nešto da pričaš, najgore sad samo da šetiš da ćutiš. Ali opet problem je ako moraš da non stop pričaš, svašta možeš da kažeš i moraš da kontrolišeš šta govori. I onda su oni imali... Što Dodiku nije baš lako. Vučić to ume, Vučić ume da krene da priča neki. On vidi što lepo ukorićeno, vidi ovi štande, evo vidi marljivi radnici, srećan rad i slično. Dodik nije išlifovan toliko. I ti njegovi small talkovi često deluju jako veštački i glupo, ali makar ne kaže... Kupi neko vreme, nešto žvaće, neku priču, drži ti pažnju, nije ti dosadno da gledaš kadar da on minut i po šeta u tišini. Dodik nije baš toliko išlifovan. I on mu onako, malo tiše govori, rekao, si vidio onu kravu sa N1. I naravno čulo se sve. A Vučić, vidiš mu na faci da kapira šta se dešava i da su čuli. Da je snimljeno. Izgovori rečenicu, šta ćeš? Mogu je da iskulira i možda niko ne bi ni primetio šta je Dodik rekao. A mogu je da kaže, Dora, nemoj baš tako. Mislim, mogu je nešto da se ogradi, da. Naravno da je, ali ja sam realan. Mogu je da iskulira. Nije baš realno. U najboljem slučaju mogu da iskulira. Zvoni mi telefon, čekaj, moram da se javim. I sad ne znam, to je jako čudno što je ovaj kao, očigledno, kao dovoljno glasno rekao, možda i namerno, možda ga baš briga. Pa ja to hoću da kažem, nemoguće je da nakon toliko godina na političkoj sceni ili na bilo kojoj javnoj sceni ti nemaš svest o tome da kad su mikrofoni i kamere tu, milioni njih ispred tebe, da ti nešto što izgovoriš neće da se... Možda on kad je pored Vučića, on vidi samo Vučića, on ne vidi svet oko sebe. Znaš, on je zaslepljen njegovim likom. I delom, da. I sad, mislim, moguće da je samo to što ga baš briga, šta će da kaže, kao što ga je u većini slučajeva Dodika baš briga šta će da se čuje i šta će da kaže, imao je živopisnih izjava i ranije i nema nikakvih posljedica. Znači, niko neće tu, mislim, trebalo bi neko ili izvinjenje, trebalo bi nekako da bude neka posljedica, ali neće ih biti. Ali znaš šta mi je zanimljivo? Toliko smo na to posle obratili pažnju, mislim, ok, sa pravom, ali smo kasnije, kada smo pravili prilog za emisiju, vidjeli jedan zanimljiv detalj, a to je da novinarka u tom pitanju kaže, jel tako, kao Srbija je proglašena krivom, zato što nije sprečila genocid i tako dalje. I Vučić kreće da se svađa s njom i onda kaže jednu jako zanimljivu rečenicu. Kaže, nije tačno, Srbija je proglašena da nije kriva za genocid. Što je tačno. Oboje su rekli istinu, i ono u pitanju i ono u odgovoru, samo što nije odgovorio na to pitanje. Ali on u toj rečenici zapravo kaže, bio je genocid, ali nismo mi krivi. Da, to je zanimljiv moment. Jako zanimljiv moment. Meni je to ali je još je zanimljivije ono što je usledilo. Upravo to što se desilo da kad su svi režimski tabloidi i portali preneli tu njegovu rečenicu, ubacili su tvoju omenjenu reč, da li znaš koju?
Navodno. Da. Srbija nije kriva za navodni genocid. On u svojoj izjavi nije rekao navodni, rekao je samo genocid. Da, znam. I ti sad imaš situaciju da tabloidi fabrikuju praktično izjavu, novu budže izjavu njegovu. Čak i njegovu, brate. Čak i njegovu, kao da je on rekao navodni genocid. Znaš, jer on je u trenutku odreagovao i rekao ono što zaista misli, verovatno. Ali sad je morala da se kontroliše ta šteta, da se on umanji koliko je moguće. Tu je malo i Dodik pomogao svojom izjavom da se to skrene pažnja na njegovu izjavu. Ali koliko je to, vidiš ti koliko je to neverovatno kako svi urednici istu stvar umeju da ubace, bez da im niko dojavi jednu reč. Pa dobro, ali trenirani su toliko godina, mislim, stvarno bi bilo glupo da ne znaju nakon 12-13 godina. Mislim da imaju Viber grupu, idem samo u caps locku navodno. Da, ili to, ili su u fazonu, a sigurno je mislio navodni. Ma neće se ljutiti, malo da mu oplemenim izjavu. Da. Pa dobro, ali navodni genocid je baš super da se napiše, šta, ko? I napisali su. Pa nemaju problem oni sa tim. Da, hoću kažem, ne može da se, ne moraju da dobiju znak za to, ne bi imao razloga. Da, ali sama činjenica da imaš 6, 7, 8 portala različiti koji su istu izjavu promenili, implicira da im ipak vratno neko malo dojavio. A da sve vreme paralelno s tim postoji originalna izjava kao audio. Možeš da vidiš šta je rekao. Ok. Ali kad smo kod Dodika, još ostajemo na Dodiku. On je dosta briljirao. Htio sam da vas pitam, vi ste možda malo bolje ispratili ovaj protestni skup protiv deklaracije o genocidu koji je bio u Banja Luci. Jeste, to je bilo u Banja Luci, okupili su se i ja sam malo pogledala tih isečaka. Naravno, prvo mi je privukao pažnju čovek koji se zove Darko Banjac, on je iz Narodne partije Srpske, koji se sada drao o tome šta hoćemo, šta nećemo i kao nećemo mi Evropsku uniju i onda sam čula rečenicu hoćemo rakijski kotao i prepečenice mi hoćemo. Nećemo tu pedersku organizaciju. Nećemo tu pedersku organizaciju, nećemo roditelj 1, roditelj 2 u tom trenutku kadar na njemu i iza se vidi Ana Brnabić koja stoji ovako i pognula je glavu jer ovaj čovek toliko gluposti lupeta i ne zaustavlja se. A samo da kažem, za ljude koji ne znaju, Ana Brnabić je gej. I ona je roditelj 2. 2? Pa ne znam. Pa zar nije? Roditelj 1 je valjda Milica. Ne može to kod nas ili savjeta. Ne može to nema kod nas. Nema kod nas. Oni su Milicijani. Ali meni je neverovatno ta priča to za rakiju. To je Mila protiv tranzicije. To su znači stereotipi koje postoje ovdje od početka 2000-ih. To plašenje naroda, ako uđemo u ne daj Bože EU, nećemo smeti pravimo salamu, kobasicu, da pečemo rakiju, morat ćemo da krivimo krastavci ili ne znam šta je, da ispravljamo. Mislim, to su takve budalaštine i ja ne mogu da verujem da nakon 20 i nešto godina i dalje prodaju tu priču kako ako uđemo u Evropsku uniju nećemo smeti da pečemo rakiju. Moći će da se peče rakija, samo će morati da se peče u skladu s nekim propisima. Tipa da se ne oslepi nakon te rakije. Pa neće da ti se desi zozovača, na primjer, da pomre 50 ljudi. Ti danas, ako hoćeš da prodaješ rakiju, moraš da poštuješ mnoge propise kod nas. Naravno, čak i po našim zakonima. Da, ne možeš kao napraviš kod kuće i kao ja ću sad izađem. Kad ideš Srbima i piše rakija desno u toj kući, misliš da to nije skroz provereno. Znaš šta, svako na svoju odgovornost neko kupi te koji su na tezgi. Ali... Da, čak i po našim zakonima koji su uglavnom ne primenjuju vezano za hranu, ti imaš gomilu propisa gde ne bi smeo da kupiš tako neke stvari. Čak mislim i na tezgi kad se prodaje da opet moraš da prođeš kroz neke procedure. Neke sanitarne. Da. Pa ne, ali gledam, znaš, kad putuješ negde, kad vidiš, ne znam, u Francuskoj one tezge na pijacama, vidiš 200 sireva, mislim, nije baš da kad uđeš u EU da imaš sve generički onako kako je u svakoj zemlji. Mislim, on je čovek toliko... Domaća radinost postoji i dalje i tamo, mislim. Samo što svi moraju da prolaze razne kontrole, da dobiju razne dozvole. Da, i to je za dobrobit svih, da ne umre neko. Ne, kao, moja postoje neka pravila, propisi, zakoni koji se te poštuju, nego ovaj čovjek je samo bio toliko banalan i pritom uz to užasno histeričan i nekako ti ne možeš da spojiš. Ja sam gledala filosofozonu na kraju kad je došlo do rakije prečenice. Ne, on je, taj lik je imao gomilu suludih izjava, gomilu potpuno nenormalnih izjava, tipa da on je priželjkivao kad
kad je napala Rusija Ukrajinu da bi on voleo da oni oslobode od nacizma i fašizma i neke druge zemlje. Pa da pravimo našu vodku. Lik bi bukvalno hteo da dođe ovde, da izbije rat, razumeš, i da ne znam, Rusi ubijaju nekoga. Pa dobro, mislim, ali ni Dodik nije imao ništa manje, kako bih rekla, izjave. Čekaj, šta je Dodik rekao, da hoće da izađe? Jedno čekam da izađemo iz ovog sranja koje se zove Bosna i Hercegovina. Kažem, Srbija je naša zemlja i da je pravde bili bismo sastavni deo Srbije, ne bi bili u ovom sranju koje se zove Bosna i Hercegovina. Znaš, ako nije uopšte... Je to Dodik pio neku rakiju pre toga, pa je tako pričao ili je samo... Netestiranu. Da. Ali on već nekoliko godina preti da će da izađe iz... Znaš, samo mi nije jasna jedna stvar. Samo više ne bira rečnik. A koga sprečava? Pa znači, do sad je mogao 700 puta da izađe. Pa nije mogao. Da se ocijepi Republika Srpska? Da. Pa nije mogao. Pa zašto onda priča to i dalje? Mislim da ga sprečava ga Vučić. Evo tek što nismo, evo jedan dan od nedelje i ćao zdravo. Isto i ovo za EU, kao nećemo mi na put za EU, bla bla bla, i raziđu se svi ljudi i sutradan su i dalje svi na putu za EU. Znači, samo se ponavlja, ali nije mi jasno, ko i dalje veruje... A lože narod, bre, za džabe, razumeš? Ali ko i dalje veruje u to? Zato što si ti sutra, nakon protestnog skupa, i dalje si u Bosni i dalje si na putu prema EU. Ali izvini, molim te, ako pogledaš neka... Ali na sporom putu za EU. Pa ne, ali ako pogledaš malo statistički, istraživanja su pokazala da je odnos u Srbiji naroda prema Evropskoj uniji drastično pogrešan u posljednjih par godina, što je, ne može da bude ništa drugo, nego samo način na koji te pumpaju već ne znam koliko, ovi desničari, budaletine koji su kao neki iskoraci iz SNS-a, koji ti sve vreme govore... I levičari su i ovi radikalni levičari su isto podjednako. Pa dobro, ali ne možeš sad uporediš radikalnog desničara, levičara i Đuku, mislim, koji isto ima neki uticaj malo veći u odnosu na radikalne levičare. Đuka je, ne pominjaš ga bez veze, Đuka je imao isto izjavu gde predlaže da mi zvanično odustanemo od našeg puta za EU. Ja moram da kažem, sve organe u EU. Razmišljam da bi to možda bilo korisno za nas. Da se osvestimo. Da budemo zvanično da odustanemo. Pa ne, evo, sad ću ti objasniti. Vidi kako me gleda. Znači, sad ću ti objasniti. Zašto danas govoriš samo stvari koje me sekiraju? Bio Skoplji poludeo. Slušaj, strateško razmišljanje je ovo. Ajde, strateški. Mi kažemo sutra mi prekidamo naš put ka EU. Ali onda je mnogo manje novca, mislim da je to dosta velik problem. Da, to je moj plan. Dobro. EU kaže, nema više para za vas. Mi kažemo, ok. Ali ovo sad nije pošteno, čekaj. Da, mi kažemo, ok, propadnemo skroz ko zemlja. Ljudi budu u fazonu, brate, moramo da skinemo ove slasti. Aha, to je tvoj plan. To je moj plan. To je znači, to je na onoj liniji Nenada da uvedu sankcije svima. Da. Znači, pa da, znači, radikalno je. Ali znači i Nenad i ti predložite da mi treba da propadnemo svi da bismo srušili ovu vlast. Ja sam u cvetu mladosti, čoveče, a ni vi niste loši. Pa znači, samo razmišljam o idejama, samo nabacujem ideje. Nabacuj manje radikalne ideje u kojima propadamo kao društvo. Znači i da mi zadržimo naše lagodne živote, ali da srušimo ove, može tako. A šta je falilo 90-ih? Dođu kamioni sa pomoranđama pa se otimamo pomoranđe, šta? Ali su... Lepo je to bilo. Bila je dobra muzika 90-ih. Ali su ljudi znali, moramo da zbacimo ove slasti, ima da poginemo svi. Će da umremo. Čekaj, zašto mi moramo da doživimo... Zašto moramo da ginemo? Ajmo čekaj da probamo drugačije. Jebote, da li je moguće da mi kao društvo moramo da ono što se kaže puknemo onim o ledinu, da bi kao mi skapirali neke stvari. Možemo samo prosto da ne... Što se na mene ljutiš? Nisam ja smislio ovaj narod. Pa dobro, čekaj, od kad postoji naš podcast, jesmo mi promenili nešto u zemlji? Nismo, očigledno ne može tako. Ljudi dok to kao dođe, znaš, da nemaju, da moraju da idu da čekaju hleb i mleku u redu. Nema šta da jede i onda će da im padne na pamet idem da pojedem Vučića. Čak i tada, se sećate, kad su se čekali hleb i mleko u redovima, da je tad bila opšta priča zapad nas mrzi, zapad, Vatikan, Amerika i ostali. Jaka propaganda i zapad na sreću. Sad nam, hvala Bogu, nije jaka propaganda. Ali mislim da sad, pa u stvari ne znam da li bismo uspjeli lakše da se izborimo sa tom propagandom. Pa to ti kažem, u takvoj situaciji. Ne, ali tad i propaganda slabi. Ja mislim u tom trenutku, zašto ni novinari koji rade sada za vlast nemaju šta da jedu, i slabiji su. Imaju ništa da jedu, to je problem. Misliš? Ima se novca, pa krenu neki švercevi. Imaš novca, ne možeš da jedeš novac. Šta ćeš da kupiš?
Nema hrane. Pa da, Misliš, ako ne uvezeš ove francuske sireve, ništa? A uvešćemo onda nešto rusko, majku mu. Jeste sad rusko. Rusko, da jedem boršč. Čekaj, jebate, kad su im uveli sankcije, smislili su oko mesec ti, Viktore, znači danas predlažeš prvo da opozicija cijela poumire, ako izgubi, a onda da mi svi poumiremo i onda će neka buduća pokoljenja da žive u super zemlji. Ovo je brainstorming. Ovo mi je, Viktore, baš najdepresivnije podcast, moram da ti kažem. Ja nisam čuo ni jednu vašu ideju. Znači, za sad samo ja ovde doprinosim... Pa kakva ideja, druže, mi apelujemo na zdrav razum ovde, nemojte da propadnemo ljudi, dajte da menjamo pre nego što... Dolazi čovjek iz Skoplja, imamo ideju kako da naša firma naraste, ali by the way treba da propadne cijela država i svi da pomremo. Sravimo sve sa zemljom i onda da se kao Feniks dižemo iz pepela. To je... Kao Ramonda. Kratkoročno je to katastrofalno po nas, ali moramo da razmišljamo gde ćemo biti za 5 godina. Da. Dađeš te u glavu. Znači... Ja sam te podržavala dosta. Ti si ali moraš dotaći dno da bi se vinuo ka vrhu. Ti si dalje mlađi od nas 10, 11, 12 godina, znači za tebe još ima nadel. Mi smo ćao kao Viktorova teorija. Ali dobro, ti realno nikad nisi osjetila prave sankcije, tako da red bi bio jednom u svakom moru u životu. Kako nisam? Ja sam se rodila 91. Šta pričaš? Ja sam živjela u sankcijama. Ajde bre, ne sjećaš se ništa. Jel se sjećaš... To su traume iz detinjstva, Nenade. Ti se sjećaš uopšte ko je bio... Ti se Slobe ne sjećaš, ladno. Kako se ne sjećam Slobe? Imala si 9 godina kad je pao. Kako se ne sjećam? Bila si kao moja Sara kad je pao Sloba. Druže, ja sam bila na više protesta do svoje 9. godine nego ti u posljednjih do 5. To već treba više roditeljima, da. Ja se trudim da decu vodim na neke lepe stvari. Ajde. Hip-hop. Da, hip-hop ples, ali ajde, možda je okej na protestu. Nisi ti ništa iskusila, znači trebalo bi jedne sankcije da vidiš stvarno kako izgledaju. Početak psihoterapije. Bila sam na više protesta nego igronice. Pa mislim, do 9. sigurno da. Pa dobro. Ali imala sam srećno detinjstvo, šta? Ne, nema veze. Evo, svi se tešimo. Moja ideja je bez veze, vaša ideja, super, čekamo da se narod opameti ovako kako je sad. Zna narod, Viktore. Ovo sarkastično? Ovaj narod je iznedrio jednog Teslu, jednog Jokića, jednog Đokovića. Nije ovaj narod to što ti misliš, Viktore. Bukvalno svi su za SNS. Svi su otišli. Pazi, svi su van Srbije. Tesle, okej. Svi su van Srbije, da. I svi su šurovali malo sa SNS-om. Da li bi Tesla bio u SNS-u da je živio? Tesla, 100%, brate, on je bio lud. Ma ne bi, on je Hrvat. Samo da ga ne pipaju, bilo bi sve okej. U fazonu Tesla podrži za laptopa. Dobro, idemo na opuštenije teme, ljudi, stvarno. Evo, sljedeća tema je dokaz da ovo što ja pričam neće se desiti. Dobro. Jer dolazi Kim Kardashian. Ovo je dokaz bogatstva jedne zemlje da dođe s Kim Kardashian. Nemojte da brinete, ovo je moje samo kapirate. Nemojte ništa brinete, dolazi Kim Kardashian, sve je okej. Jeste. Ja sam ispratila skup protiv genocida, deklaraciju o genocidu, ali nisam ispratila da dolazi Kim Kardashian. Kad se to desilo? Desila se najava, on nije došla, ona dolazi negde u junu mesecu. Za izbore. To i nije loše i to smo baš razmišljali. On ima veliku porodicu, gomila, koliko ti ima se stare, ni ne znam. Dolaze da se prijave ovde na opštini, ne znam nija kojeg. Pa normalno. Woodrow Wilsona broj 0. Pa mislim, realno neće sigurno da ih u kotežu prijave. Dobračina 0. Oni dolaze, kažemo oni, možda dolazi još neko s njom, da otvore neku radnju. On ima neki svoj brend, ja ne znam, jel vi pratite kako se zove taj njen brend, ima više brendova. Imaju dosta brendova. Kim Kardashian brend. Svaka poštena Kardashianka ima makar jedan brend. Kim Kardashian D.O. I oni otvaraju lokal nećete verovati gde, u Beogradu na vodi. To jaja. Odmah pored Jamie-a. Aha. Još jedno mjesto na koje neću dodati. Da. Pa dobro, mislim, nije kao da sam moram da kažem, to je odeća? Ili šminka? Ima jedno i drugo, čekajte ljudi. Znači, one sve imaju... Mora se ozbiljimo ljudi, ne može ovako. Da ovako da vam kažem. Znači, svaka sestra... Ja znam za Kylie da ima šminku. To sam teo da kažem, Kylie ima šminku, to znam i ja. Kylie ima šminku. Ova Kendall valjda ima tekilu. Ove druge dve sestre... Kendall ima nekenka. Kendall ima nekenka. Ove druge sestre imaju i neke farmerice, ja mislim, i neke medice koje se jedu za kosu, na primjer. Medice za kosu? Da ti raste kosa. Zato što... Čekaj, stvarno, koliko košta taj medic? Majko, tipa se otrovo, ne bi ti izrastao. Daj paket. Nemoj, molim te. Daj džak medica. Slušajte me. To je kao gumi meda, jel? Gummy bear, jeste. Ja volim gumene bombone. Ne razumeš gummy bear, to su neke najobičnije gumene bombone, bre. Lože masu. Da, ali u njima imaš od krave želatin od krave. Okay. I to ti raste koso. Raste koso i dobro je za zglobove. Kravetin. Ali kosa ti bude onako brown i bela.
u bojama krave. Aha, strava. Jesi rekla krevetin? Jesam i hvala ti što si se vratio na to. Mnogo je glupo, ali kravetin mi je mnogo smešan. Okej. Daćete mi jedan krevetin. Daćete mi, Dobro, vi ste mi sada rekli ceo rodoslav Kardashiana, šta radi čekaj da ti gospođa objasnim. Kim? Znači, ja nekada kad sam noću dokona i usamljena, ja tako odam da vidim šta se dešava po svetu. I ja pogledam celu familiju šta radi, tako da sam tako. Objasnit ću vam. Dakle, stigla sam kod koje sestre? Mede i farmerice. Samo jedno pitanje, pošto ja sad sam kao grafo, koliko njih ima? Ne, ajde ne ulazimo u to. Komplikovano je. 3 glavne sestre i još 2 manje. Okej. Znači 5 ukupno. 5 sestara. Kim, Courtney i Khloe su starije. Jeste. Kylie i Kendall su mlađi. I što je najbolje, ne prezivaju se isto iz nekog razloga. Jeste, ovi su Jenneri, ovi su Kardashiani. I ima Rob Kardashian, on je brat, ali on je izašao iz sveta. Da, on je prso i on je rekao zajebite me. I tata izašao iz svega toga. On je izašao iz pola. Jeste, tata, da. I tu je Keva, ona je master of disaster, jeste. I tu su ona je glava korporacije. I imaš tu te muževe i imaš sad i decu, razumeš, dosta dece. Obre, kao ovo Nemanji ćemo da slušam. Keva je kod njih zadužena za strateško razmišljanje. Yes. Apsolutno, ona je glavni strateg. Ona baš štancuje, brate, decu jebote za biznis. Jeste. Sada, Kim Kardashian imala je svoju šminku sa onim Marijom, ja mislim da je radila, one nude neke palete, da se konture lepo rade, da ti budu jagodice seksi i to i nos, oštar. I ima Skims, to su ono da se obučeš da ti bude telo shaped. S kim je to napravila? Pečani sat. Okej, pa dobro. Dobro, i nešto od toga onda otvara u Beogradu na vodi. Ja iskreno sumnjam da li to je taj Skims ili su te nude palete. Dobro. A možda je zabrate, možda jedno i drugo, razumeš? Što da nekad već dolazi. Dok ima ovaca, bit će i vune. Kapirate? To je prva biznis lekcija. Dok ima. Dok ima. Dobro, ali ovo je za njih, ova izreka, ja mislim da može da se baš lepo legne. U smislu, ne kažem da su ljudi ovce, ali hoću da kažem da oni, ta porodica se ne bavi ničim. To sam mislio da kažem. Pa sad se bave. Hoću kažem, poznati su jer su poznati. To je... Da, mislim, Kim je baš onako arhistarleta. Na ničemu. Ali to je očigledno vest bila, znači bila je vest u medijima u junu mesecu. Kim Kardashian dolazi u Beograd. Ne kažem ja, i bila je vest da ona već bila u Srbiji, to nisam ispratio, da je bila na Uvcu. I da je bilo super. Pa dobro, lepo. Oni su popularni, ne kažem ja, samo mi nije jasno zašto, ali ko sam ja da sad istražujem? Ali ona se sad loži, ona sad inače završava pravni fakultet i ona se loži da uzima neke slučajeve ljudi koji su kao osuđeni na ne znam koliko godina, kao žale se da nisu nepravedno osuđeni i sad ona uzima valjda, to sam nešto... Gledala je Legally Blonde. Nemojte da ste zli. Znači, ja s jedne strane... Jako mi je teško da ne budem za povodom ovo. Slažem se i meni. Jer kao ti pričaš u to, deluje mi da veruješ u sve to. Pa ne verujem iskreno. Koja je ovo mi omiljena Kardashianka? Ni to ne verujem. Ni nemam omiljena Kardashianka. Nemaš, a? Nemam iskreno zato što... A tebi ne da izgleda da imaš neko. Da čujem. Ajde. Meni je Kylie. Čekaj, Kylie je šminka? Da. Dobro. Ne bih rekao da ti je Kylie. Što? Pa ne znam, On sam iznenađenja. Ne, estetski mi ne prija njena pojava. I pritom se te smuvala s onim Timothy Chamalaeom, znači ja sam sad u fazonu, ma dajte ljudi, molim vas, brate. A dobro, ja više ne gledam s kim se one smuvavaju, to je za 3 meseca, ćao. Pa nije, vidiš da traju i dalje, Nenade. A što onda ovi naši nisu toliko uspješni i popularni, ovi iz realitija naši? Ceca i deca. Ne, iz reality, ovi koji nemaju zanimanje. Evo, adaktari napraviše, brate, imperiju. A ne, ali oni rade obrve te neke. Pa i ova sad prodaje šminku i tekilu i... Ali bilo je poznata i pre toga. Znači ovako, jedem te gumene bombone, krenu mi ovde pramljavi, odem kod adaktara i onda sredim i obrve i onda pokidam. I onda goriš. A ja sam pitao, Maki, ti imaš lepe obrve, oni na full potencijal bi izvukli. Znači, ništa, evo, vidimo se, pravim pauzu, tu sam za godinu dana. Neprepoznatim. Ja sam u fazonu, sigurno... hoću da kažem, to će pomoći našoj ekonomiji. Ko će nju da dočeka? Mene to zanima. Da li će predsjednik, vjerojatno neće, ali uvalit će se neko od političara. Tipa, ranije Dačić, kad je bio šef diplomatije, jako je voleo kad dočeka Adrianu Limu pa i da naš pasoš. Pa čekaj, izvini, Vučić voli gumene mede. To je tačno.
Haribo, da. Mislim, što ne Dobro, bi... ne bi bilo loše malo kosica da mu se... Ma ne vjerujem ja da to baš tako radi, ali ako je meda ukusan, što ne bi pojeo? Pa ne možeš mnogo, Ne može da brate. mu škodi. Ne možeš mnogo meda da pojedeš. Pa valjda postoji neka ono Ja doza. bukvalno ništa ne razumem. Ja ne znam ni koliko ima sestara Kardashian, ja zaista ne Pa znam pet, ništa. objasni, mi smo ti i šesti brat. Sad sam naučio. Ali zaboravit ćeš do sutra. I to je tačno. Tako da možda možemo pređemo neku sledeću temu. Pa dobro, kad smo već kod butika, mode i svega toga, malo se digla frka i panika oko gostovanja Biljane Đorđević u Utisku nedelje. A ne zato što je nešto rekla. Ne zato što je nešto rekla, Da, zamislite Biljana to. Đorđević Rekao prelog sa Kim Kardashian na Biljanu Đorđević. Ali dalje smo u sferi mode, da. Biljana Đorđević iz Ne davimo Beogradu, to jest ZLF. ZLF. Ali da, glavni fokus tokom njenog gostovanja u Utisku nedelje je bilo na njenoj garderobi, što je bilo kao dosta bizarno, jer dok je još trajala emisija, ja nisam uopšte gledao emisiju, ali sam vidio i na Facebooku i na Twitteru komentare, opa, vidi što se kao levičarka, profesorka, kajiš sama evra. Pa zato što je levičarka, ne smeš da imaš skupe stvari na sebi. Ne smeš da imaš stvari na sebi. Ja sam se stvarno, da, ne smiješ, samo klošarski. Ja sam se iskreno stvarno iznenadila, bilo sam u zonu, pa nemoguće, brate. Otkud on? Pa zar i ona? I ispostavilo se da je stvarno nemoguće. Pa jeste, mislim, žena je baš bila u fazonu kao, ljudi, ovde pričamo o bojkotu, o izborima, da li ćemo, nećemo, šta ćemo da radimo. Ste normalni, kakav Hermes. Kakav Hermes kaješ i okači kao haljinu iz Tifanija za to tipa 6-7 koliko Nije košta? prvi put da se A odakle je koristi... 7.000 evra. Aha, a narod gladan. Dinara. Nije prvi put da se koristi ta taktika, to je baš zicer. Neko Ali nešto znaš šta, kaže, mislim- ovo košta 1000 evra i svi kao u fazonu su... Ja sam o tome razmišljao i pazi, ja imam predlog, to sam Ajde. baš i pisao po Jel društvenim mrežama. radikalan? Lud je. Znači, predlog je da svi Koliko si lud, političari ostave etikete na garderobi. I ti kupiš košulju, visi ti ovde, sako visi ti ovde. Da i idu s tim. S tim ideš i kao dobar dan, Ako te predstaviš se, neko pita. pokažeš kamera zoomira cena košulje, cena kravate, cena sakoa, molim lepo, a ne ovako kao sad mi spekulišemo da li je to original, kažeš nije original, pa je bila ta priča, ako je original onda je 1000 evra, ako je kopija onda je nemoralno da imaš kopiju, to je onda što... To je pričala Biljana Srbljanović u kontekstu toga da je kao u nedelji kada smo se svi sablažnjavali oko Louis Vuittona i kao, kako se akcentuje Louis Vuitton? Louis Vuittona. Svi smo te razumeli, Louis tako da. Vuittona, da. Kao još bi skandaloznije bilo da kao nosiš fake kaiš i to je kao onako svašta to nešto pisala. Međutim, onda kada je došlo do toga da treba Dokaz. da se izvini, da li se izvinila, Nenade? Naravno da ne. Kako si lepo odgovorio sada. Nije se, ne samo da se nije, nego je krenulo onda da spino je kako sada ljudi kače haljinu od... Kao, kako je sad je to tema, da li je haljina iz Čačka ili ne znam odakle, Kao, pa ti si izvini, pokrenula. ti si jedna od tih Da, koji su nije pokrenuli pokrenula, ali temu. da, bila je na tom Mislim, bila talasu. je u tome, da. Pa da, ali nekako Kao, nije rekla u jebi ga, najmanju- izvinite, U zajebala sam se. najmanju ruku treba da se izvini. Da, Ali kao- to je klasično njihovo, mislim, meni je nevjerovatno da sve što uradi opozicija mora vlast obrnuto, znači kad god napadaju Vučićeve saradnice koje stvarno imaju te neke tačno po par One hiljada nisu evra. demantovali nikad. Nisu demantovali nikad i onda sad jedanput traže sada da skeniraju sad šta bilo koji iz opozicije ima na sebi. Pa dobro, čekaj, mislim, ako ja čujem da ako se priča da su kao Srbljanović i Brnabić kao ortakinje, ja sam sigurna da su i bile i na gajbi. Ana Brnabić je sredila gajbu, boga mi, za mnogo velike pare. Što ne priča o nameštaju, koliko košta to? Pa se postoji to pitanje. Mislim, ako je problem 700 evra kajiš, koliko košta fotelja Ane Brnabić? Isto ta Biljana Srbljanović, izvini, nikad nije da sam bar ja vidio da je prokomentarisala outfit Suzane ili ovih ostalih iz SNS-a koje se frljaju nekim aksesuarima koji Kao da ona malo koštaju po 5.000 evra. Kao da je malo selektivno Znaš, komentariše događaje. Kako ti to nikad nije bio problem, pritom su to ljudi koji su baš na budžetu godinama i kako ti to nije problem, a ovo ti je problem. Da, hipotetički, I tu se ispališ. čak da neko iz opozicije koji nije nikad bio na vlasti, hipotetički ima kaješ od 1000 evra, ti ne možeš da impliciraš da on to ukrao od naroda, da je uzeo te pare iz budžeta ili ne znam kako. Nisam ja platio i baš me briga. Da, a pogotovo što nema, ali Zar ne bi- hipotetički čak i da ima. Zar ne bi ovi na vlasti, što se tiče stanova u kojima žive i svega, morali javno da kažu koliko šta košta? Oni bi morali da polažu račune, mislim kad bi se stvarno primenjivao zakon, morali bi da objasne odakle im svaka torba, svake cipele koje koštaju 3.000 evra, sve. Znači, ako se nešto ne uklapa, ti si političar na javnoj funkciji,
Ako se nešto ne uklapa u tvoja zvanična primanja, moraš da imaš... Ti onda kažeš to iz fundusa. Jest. Brate, pričalo se koliko dugo se renovira vila na Dedinju gde Ana Brnabić živi sa svojom porodicom. Pa sigurno nišu na kupujem, prodajem da juri polovne fotelje. A zar nisu to informacije od javnog značaja, u smislu da kao svi novinari bi morali da dobiju ko traži. Mogla bi da okači video kako montira sama komodu iz Ikea. Da. Kao gde, peti korak, ne, fazon. Ne, najbolje je bilo da pokaže kako neko kupila vitrinu i onda je šmirgla i farba. Pa ti voliš te kanale, ti bi tamo ni zapratila premijerku da vidiš kako ona sređuje nameštaj. Ne bi je zapratila, ali bi video sigurno pogledala da vidim da li ima neku dobru tehniku. Da se smiriš. Pa jeste. Imali smo jednu komičnu situaciju. Jeste. Zagorka Dolovac je bila uhvaćena u jednom kadru, a kad god kamera nju uhvati, jako je zabavno jer uvek negde beži i uvek se krije i uvek imaš neke Mr. Bean situacije, nešto vidi kameru pa se okrene pa se fasciklom ranije sakrivala, sećate se onih pre par meseci. To je bukvalno kao opstanak kada snime neku retku životinju. Stidljivo biće životinjica. Ja sam stvarno razmišljala kad sam gledala i taj snimak, pošto kao nije prvi put da vidimo da se tako nekako manifestuje pred kamerama, ja stvarno mislim da se ona u stvari žena možda mnogo plaši. Ima tremu, ne voli kako ispada na televiziji. Znaš, neko baš toliko da beži i da se krije, posredi je neki ozbiljan strah, jebote. Jer čekaj, ti si glavna tužiteljka, bre, jebe mu Miša Malenog, pa šta god daje, u jednom trenutku ćeš da stisneš zubi i da kažeš šta je bre bilo, majmune, daj da ti odgovorim sad na neko pitanje. Neće. Pa ali kao vidi celu gardu ovih ljudi koji ne odgovori ni na jedno pitanje. Da, po prirodi njene pozicije baš bi trebalo da je taj lik hrabra, da kaže, evo... S druge strane, ima vremena da se pripremi, da vidi ove budaletine kako se ponašaju i da kako odgovaraju, a ništa ne odgovore, i da prosto se i ona nekako... Nije takav tip žene, bre. Pa to zato ti kažem, mora da je ogroman neki strah, to ti kažem. Ona je od plašljivijih tih životinjica, koje ne možeš lako ni da snimiš, ni da dobiješ izjavu. Strah od posledica. Dobro, ali sad opet da kažemo ko nije ispratio pre nekoliko dana šta se desilo, ekipa Insider je htjela da postavi nekoliko pitanja. Oni je već neko vreme jure i stalno je pokušavaju da... I nekad je bukvalno jure, bukvalno beži. Ali sad je bilo još bizarnije što ona onako ubrzala korak, što je maltene trčala po hodniku da ne odgovori na pitanje, nego što je videla američkog ambasadora sa još dvoje diplomata. Ne, Žifroa. Evropska delegacija je bila predstavnik i američki ambasador i ne znam ko je treći bio. Da, troje ih je bila i ona je stala i uletela njima u sred neke neobavezne njihove priče. Časkanje. I oni su bili onako frapirani i rekao kao, izvinite, izbegam ovu ekipu, kao jure me stalno. Ja mogu sa vama da blame. Ali nije neobično da priznaš njima da ti kao javna tužiteljka izbegavaš novinare. Ali ona je tu došla kao žrtva, ovi ljudi... Ona je tako nastupila, ona je tako nastupila, a ovi ljudi su bili u fazonu kome što se dešava. A to je kao u školi, to je kao da vidiš neki trojicu osmaka, ti si petakinja i hoćete neko bije i ti staneš kod njih kao, zaštitite me, hoćete da jure me. I ovi stvarno kraju rekao novinarima nešto. Ne, kao private conversation, da. I to i dalje moram da kažem, smešno je, ali me opet nervira, jer onda sad ovi stranci vide još više kakvi neki jadničci se nalaze tu. Nekako, opet su oni neki naši predstavnici i ta tužiteljka. Ali znaš što je dobro, što američki ambasador je to vidio svojim očima, ali on to ne može da prepriča ljudima u Americi. Dovoljno je da on sam misli. Ali sad zamisli on da prepričao i stojim ja sa dvojicom likova i dotrčava zadihana javna tužiteljka i traži od mene da je zaštitim od novinara koji postavlja pitanje. Zvuči kao hashtag nisi desilo. Zvuči kao da su novinari oni koji su bahati u celoj priči, ali zapravo nisu oni, nego je Zagorka bahata, jer kao javna funkcionarka opet bi morala da odgovara na pitanja javnosti, a na koje ne odgovara nikad bukvalno. Ali čekaj, imam se na pitanje, da li može sada Insider ekipa da napiše pismo i da pošalje ovima iz evropske delegacije i Hilu da im objasni da nisu oni nasilnici koji maltretiraju javnu tužiteljku i jure po hodnicima. Mislim da oni to sve znaju. Pa nije on juče došao. Znaju li oni to? Ja mislim da je rešenje Zagorka, evo, trudim se da u ovom podcastu promovišem trčanje. Trebalo bi Zagorka, ako može Marko Đurić, može i ona da krene malo na džoging, da čisto žena bude u kondiciji. Lakše će da beži. Lakše će da beži i bit će manje zadihana. Nisam ubedili, zato što evo sad ću vam kažem moju teoriju. Znači, da oni znaju tačno šta se dešava, onda bi oni mogli da kažu... Priča mikrofon. Pa pokušavam. Onda bi oni mogli da kažu, dođite kod nas, Zagorka, stanite kod nas. Dečko, šta si teo da je pitaš?
Da, I to bi bilo dobra fora. onda? Ne može da pobegne. Ne može da pobegne, jer sad bi onda morala da beži od ambasador. I drži, hajde, gde si... Nema potrebe za pipanjem. Nema potrebe za pipanjem, samo finim manirima. Gospođo Žarković, stanite ovde. Američki ambasador uzme mikrofon i onda on nju pita. I onda, Can you explain us? ajmo da vidimo šta se dešava. Razumeš? Da, dobro. Za sljedeći put, ako sluša ovo neki ambasador. Ambasador, molim vas. Ali ne možemo ni mi više, znaš, kao ona beži kod ambasadora kao jadna ja i sad i mi nešto molimo ambasadore. Dokle više, bre, da mi nešto stalno pišemo. Zato što, Viktore, mi nemamo institucije. Pa, Viktore, znaš šta, postoji jedan onaj put koji si malo prepomenuo, znači da propadnemo svi, i postoji ovaj drugi da kao pišemo neka pisma i da objašnjavamo ljudima na nekim tamo pozicijama, kao, brate, vidiš što se ovdje dešava, ako ti je frka malo, samo pomozi. Mene to brendira onda kao neku jadnu naciju. A ovamo te brendira kao... Da li si, hrabra nacija koja je umalo umrla. Ali ti si, Viktore, prezentovao Srbiju kao lika koji jede burek u hlebu. Znači, ni ti nisi baš previše nas predstavljao, Bog zna kako u tom Skoplju. Pritom videla sam da si pevao na karaokama. Pevao si na karaokama? Pevao sam na karaokama. Bože, Viktore, stvarno. Šta si pevao? Pa, svašta sam pevao. Blaze of Glory. Onda okej. Nešto od Čole. Naravno. Bajega. Čekaj, si baš uzeo mikrofon, a? Pa nekako ostali Kad su si se... već tu, da. Ostali su se snebivali i šta da se radi. I onda ti moraš da izdominiraš. Mada, Jelisaveta, i mi smo u Budimpešti pevali na karaokama, ovdje jedino Šone se nije blamirao. Ti Naljasci peva na karaokama? Nisam ja nikad pevao na karaokama. Zato je on direktor. Ima, mislim, bit će valjda neke prilike. Nenad se najmanje, a mislim da Nenad najlepše peva od nas, ali najmanje se blamira. Ne, od mene pevaš bolje sigurno. Ja baš sam katastrofa. Ali dobro, kad smo kod karaoka, još je neko pevao karaoke, samo što je popio tužbu za to. I to ne zato što je loše pevao, nego što je prekršio autorska prava. Da, vidi kako dobar prelaz. Da. Svaka čast. Zaboravio sam na ovo, bravo. Jeste. Željko Mitrović je uzeo jednu pesmu EKV-a, Novac u rukama, i samo je utišao valjda glas, koliko sam razumeo, Milana Mladenovića. Da, bukvalno karaoke. Jeste, i otpevao on pesmu. Kako peva Žeks? To stavio preko... I pustio to na Pinku, je li? To je nekoliko puta išlo na Pinku. Kako Žeks peva, reci? Ja moram da priznam da nisam uspeo da nađem taj snimak da preslušam. Nisam ja uspeo, možda je skinut. Tako da, baš me zanima, možda je skinut umeđu vremenu. Da, znam da su ovi iz zadužbine Milana Mladenovića rekli da je skinuto sa Twittera i još neke platforme i da se očekuje da će bude poskidano sa svih kanala, tako da nisam uspeo da čujem to na kraju. Ali i on je, znači, oni su podneli tužbu protiv njega zbog ovog, kako se zove, zbog kršenja autorskih prava. I skrnavljenja. A njegovo obrazloženje je da je on tu radio u čast Margite Stefanović i EKV-a, njoj se bliži kao rođendan i obeležava se godišnjica. I on je to zato radio, a između ostalog još što mi je Viktor skrenuo pažnju, ja ne mogu baš najbolje da prepričam taj tweet. Evo ja ću da probam. Šta je rekao, da? Znači, da je zaradio neke pare negde. Ta pesma je neka vrsta proslave toga, i baš konkretno odabrana Novac u rukama, zato što je Pink na njujorškoj berzi pokidao, njegove reči, zaradio neke ogromne pare. Uložili su neke akcije, jel? Zašto takve ljude sere, brate, u životu? Ne razumem. Da, uložili su u akcije Google-a i Nvidia. Te akcije stvarno rastu. I sad su zaradili... Zaradili su neke ozbiljne pare, Novac u rukama, ali, jer on je, kako bih rekao, filantrop, deo tog novca će biti uložen u alternativnu rock'n'roll scenu. Ali baš jako mali deo. Pa koji god deo da uloži, znači... Ko bi uzeo normalan te pare? Pa ne znam, brate, ali on je, ne znam da li ste ispratili to, bio je pokrenuo onu svoju Red televiziju i na toj Red televiziji je opet išao reality, znači kao i na svim ostalim njegovim televizijima, opet reality, ali rock'n'roll reality, koji niko nije gledao, jel? Rock'n'roll reality. Nisi ispratila to? Ne, ispratila sam da Žika Todorović nešto. Da, imao emisiju tamo, ne znam ali da li je išao reality koji se sastojao, ako se dobro sećam, to je bilo pre par godina, gomila bendova, nekih no-name bendova, koji izlaze na neku improvizovanu binu i nastupaju jedni pred drugima. I to je jako jadno bilo. Čudno da nije zaživio taj reality, stvarno. Smo čuli za neki od tih bendova? Ne, nećemo ni čuti.
Znači, to su izmišljeni bendovi. Pa nisu izmišljeni. Pa svaki bend je izmišljen. Nekad smo imali brze bendove Srbije, ovo su bili jadni bendovi Srbije. Da, tužno, ne znam ko su ti ljudi, jebi ga, neko je u fazonu, baš me briga što je to Željko Mitrović, ja ću da uzmem pare. Ali... Ja moram, juče sam trčao i prelazio sam preko mosta na Adi i sad gledam kako trčim, danju sam trčao i u daljini vidim neki dvorac, onako baš u daljini u trenutku kao još šta je bre ovo i shvatim da je to vila Željka Mitrovića. Ono toliko raste i ono će se vidjeti s mesecem uskoro, ljudi, ono je ogromno. Ja sam u posljednje vreme par puta tamo prolazio preko Topčiderske zvezde i ono je jezivo, stvarno je jeste, ali vidi se, bit će kao hram otprilike, ima se vidi iz mnogih delova grada. Eto, tako da... Ima dozvolom za to? Pa, mislim, koja je šansa da nema neku dozvolu? Ajde da ne ulazimo sad u... Dobro, pitam ja. Nismo mi istraživački novinari. Ima tekst na Birnu, zato i pitam, ali nisam stigla da pročitam, stavio mi u tabovima pa jedno par meseci. Pa, to je kao da si pročitala, ako ti dugo staje u tabovima, to se računa kao da si ga polu pročitala. Dobro, njemu ni ne treba, realno. Imamo još Šapića, koji je imao razne ovde događaje. Opet je imao konferenciju za štampu i opet je pričao budalaštine. Znači, eto, samo to ukratko, pa ćemo sad jedno po jedno. Prvo se osvrnuo na... nabavku tramvaja. Ne, možemo ovako. Ajde. Prvo pod B. Znači, komentarisao je... Čekaj, ovo, kao na predavanju nekom okrećite 26. stranu. Ja sam sad sa predavanja došao, tako da meni je ovo kao da sam u nekom svom prirodnom elementu. On je komentarisao ljude koji komentarišu njegove dane porodice. I onda je ovako, drži se za sto i pizdi ovako i govori, vi ste se bre iskrivili od zlobe, od tih pitanja, komentara, vi ste se iskrivili od zlobe i to tako ponavljate u fazonu... Ljudi, ja sam prolazio ovog vikenda Trgom Republike, ono je nestvarno jadno. Igraju neki momci basket, tu je neka bina gde puštaju sa razglasa neku muziku, tamo apsolutno niko ne stoji. Uglavnom se ništa ne dešava na toj bini i što mene nagoni na jedno pitanje, ja pretpostavljam da se takve bine iz Kalamerije, pošto je ogromna bina, iznajmljuju na dan. Ma jok, nego će da mi može i na... Zamisli ti koje su to pare, sine, za binu koju koristiš za ta 2 meseca, koliko dana će da ali oni puštaju neki tipa disk, neke dečije pesme sa razglasa, ono je ništa. Ono je moglo da bude 5 puta manja bina, ono je najveća bina koja postoji. Vi ste zlobni. Yes. Vi ste zlobni, iskrivljeni ste od zlobe i nema smisla. Jel možemo za to da dobijemo račune, kao javno? Da vidimo koliko je potrošeno na dane porodice. Koliko para? Može sigurno. Pa ne, ozbiljno, to bi baš trebalo da bude Viktore, dostupno. Para očigledno ima. I za binu, a evo nova vest izlazi, znači budžetska linija za jedan tramvaj predviđena 7 miliona evra. Ljudi koji su stručniji od nas za tramvaje... Čekaj, šta je 7 miliona i šta? A to su svi ljudi na svetu. Jedan tramvaj su predvideli da će koštati 7 miliona evra, čak je i sam Šapić... Čekaj, to moguće da je jedan tramvaj 7? Čak je Šapić rekao, ja ne znam da može da li postoji uopšte tramvaj od 7 miliona evra, pa dobro druže, što si ga onda budžetirao 7 miliona evra, vi znate da radite te budžete. Ali on računa na inflaciju, znaš. Ma koja je inflacija? Znači, od 3 miliona, brate, košta proper... Da je, vidiš, ja uopšte ne znam koje su realne cene tramvaja na tržištu. Ne znam kako se kreću na tržištu. Dugo nisam kupovao tramvaj. Ja mislim da je 3 miliona baš onako dobar tramvaj sa kožnim sedištima. Ne znam s kojim sedištima, ali hoću da kažem čak i da što si bi stavio... rekao Nikola Petrović, brate, to je 10 McLarena jebote. To, čak i da staviš buffer, da kažeš evo 3 miliona inače košta. Evo stavit ćemo buffer 4 miliona. Šta je buffer? Pa, kao spoileri? Ako se desi, da. To što kaže Marko, inflacija, da mora da se izniveliše cena malo. Ali pritom on ne kupuje jedan, on kupuje više tramvaja, znači možda dobije neku solidniju cenu, jel? Mi se cenka kako, uzmem 5, jel može 6 gratis? Pa ja se cenkam za sve, jebi ga, kontam i oni bi se cenkali. Što tebe ne angažu da kupaš tramvaje? Ja bi sigurno neko je objavio cenu ovih tramvaja iz Zagreba sa slovom U. Mislim, izmišljenim slovom U, tako? Kao šofer šajebna je u obliku slova U, ako se baš potrudiš. Da, i da smo mi navodno odbili te tramvaje baš zato zbog slova U. Zato što su ustaški. Za 7 miliona možeš 3 takva da kupiš. Ali je fora što to slovo U su vidjeli u Beogradu na vodi, kako one prve, soliteri, oni stepenesti, da oni imaju slovo U. A ljudi, znaš da sve možda nađeš slovo U ako se potrudiš, mislim, baš je... Ova šolja ako se gleda ovako, ovaj deo formira slovo U. To je malo i generalizacija, nije svako slovo ustaško. Dobro, to je sad tvoj stav.
Da, slažem se. Mi se građujemo da treba kontroverznog stava. svaku da posmatramo Za kao sebe. individu. Da. Dobro, Individu. Ali dobro, očigledno ima para, to je jedna dobra vest. Znači, imaćemo nove tramvaje, onda ćemo moći da dođemo opet do Trga Republike i da gledamo neke naredne dane porodice gde neće opet biti nikog. Znaš I šta opet je nekako, kad u kontu toga da ima para, i opet je nekako najavio, i ti si mi to pomenuo naravno, da kao dobijaju ljudi za udžbenike, besplatne udžbenike, sad će davati po 20.000 dinara, što je opet meni nekako samo baš sada u ovom trenutku kao da najaviš tu vest u aprilu. Misliš da je malo predizborna kampanja? Pa ne, nego šta je, mislim, što nisu rekli to u julu ili avgustu. Kao ljudi, nemojte se kirate, dobit ćete kao novac za udžbenike. Biće kentica. Jer ne kupuju sada ljudi udžbenike za svoju decu, nije se ni završila Znači ja 40.000 dobijem za 2 dece. Pa dobro, mislim. Šapić. Ova vlast, pazi, radi neke onako stvari, ali treba i da pohvalimo nešto. Kad se uradi dobro, da. Ne, svaka čast. Ali, povrh svega toga nas tuži Kent Kart, ne znam da li ste to vidjeli. Nas, news. Ne nas, brate, nemamo mi ništa s njima, nego... Dobro je. Ona čak nije ni plaćala karte nikada. Nas kao narod. Ne, nego te pitam, je li to stara priča zato što su prekinuli ranije Tuži ih nešto, ugovor tuže nas nešto za sve, nemam pojma šta je tačno razlog, ali... Tužba za sve. Ali traže nam 17 miliona evra. Traže nam 17 miliona, Šapić je rekao da realno neće dobiti više od miliona. Tako da opušteno, ljudi, uštede nam je 16 miliona. Nisam ja siguran u Šapićevu procenu. Pa čekajte, Tih 16 miliona ćemo uložiti u 2 tramvaja. Da. I u dane porodice. Koju štedimo. Onda da produžimo dane porodice još 2 meseca. Kakvi li će ti tramvaji biti, sunce ti poljubno? Ja se nadam baš onako da će biti dobri. Samo da nemaju Ja se stvarno, ljudi, nadam, evo na svakog časa, da sad baš peteram Kenjam, ali svake nedelje ti iskoči vez, brate, da se, evo danas sam videla autobus i zapalio kod Moskve, non stop autobusi. To je autobus. Eksplodiraju, ovamo 500 kec, ovako vrata otpala čoveku, mislim onih A uzbudljivija ti onda vožnja, znaš. Zato i treba pređemo na tramvaj. Tramvaj ne može se zapali. Da, može samo tu bije struje. Pa i vrata nekako mi se čini da teže otpadaju, tako da ne znam da može da se samo više fokusiramo na... Ti bi da deo novca možda usmerimo da održavamo ovo što imamo. Mislim, ovo je... Ne da održavamo, brovi što su se zapalili, sklonite ih, kupite nove, jebote život, pa 7 miliona evra, 3 tramvaja možda kupiš koliko autobusa. Za 7 miliona kapiram da može se kupi leteći tramvaj. Ali to su sve samo slatke muke dok ne dobijamo leteće taksije. Da treba samo da se strpimo da premostimo ove 3 godine. Do 2027. i onda smo na konju. Čekaj, leteći tramvaj nema smisla u stvari. Zašto bi imao šine? Pa dobro, leko šine. Leteće šine. Ali rekla sam ti, može za trole da one cuce gore, samo se podignu još više i onda da se vrte ovako. Sad kad razmislim, ni to nema smisla. Ali dobro. Onda je imalo smisla. Nauči na ovom kursu liderstva da odmah kaže kada nekada je glupa, ova ti glupa Mora ideja. da se saseče. Sem ako nije baš neka radikalna ideja. Ništa, smo došli do kraja ovog nedeljnog podcasta. Jesmo. Eto, razmislite malo i vi, dragi gledaoci i slušaoci, o ovim mi svim... šta smo imali od ideja, mi smo rekli. Da. Možda i previše. Ostalo je na vama. Ništa, naravni podcast je za 2 nedelje, ali u ponedeljak imate popcast i uživajte u praznicima, vidimo se. Ćao. Ćao. Ćao.